Real talk, bilo kad is king god. Real talk, u gradu novi pol, Real talk, svaki tjedan novi gost. Puno cuge, prava priča i tražit ćete još. Real talk. I dragi naši, dobrodošli u novi Real Talk podcast, točnije 116. po redu, kao i uvijek sa vama Kani, doktor Oga u kući. Pozdrav ljudi, dobrodošli u vaš omiljeni podcast, nadam se da ste dobro i nadam se da ste spremni za jednu, pa ja bih nazvao poprilično zanimljivu epizodu. Definitivno će biti zanimljiva epizoda, ovo je jedan od podosta traženih gosti u našim komentarima i mom inboxu, hvala vam na tome, kad me maltretirate s njim. Kao i uvijek mi u Real Talku volimo ispuniti želje ljudima. Apsolutno. Iako neki ljudi ne shvaćaju da neka nije do nas, u ovom slučaju nije taj slučaj bio, ali uspjeli smo ga dovesti. Ali prije nego predstavimo i krenemo u ozbiljnu priču sa našim gostom, specijalnim gostom, kako ja volim ovoga spomenut. Naravno, moramo se zahvaliti našim sponzorima i spomenut koji nam pomažu, daju vjetar u leđa. To su Nimco Brands Cobalt Vodka Premium Vodka, Zmajska pivovara, prva i najbolja kraft pivovara u Hrvatskoj. Također iskoristite kod RealTalk i ostvarite popust na Zmajska pivovara stranici. Monster Energy, Volt, naš novi sponsor, tu su sa nama Franjo i Zdenko koji našem gostu prave društvo, to ćete vidjeti poslije. Pozdrav, dečki! Također iskoristite kod RealTalk10 koji vam omogućuje popust na narudžbi od 5 eura na prvu i drugu narudžbu, znači sve ukupno 10 eura. Certified Classics, korak po korak oprema za svadbe i vjenčanja, te catering, Kojkan koji nas hrani kao i uvijek, te Proper Stuff Headshop za sve ljubitelje CBD-a i HCC-a. Sve navedeno imate dole linkove u opisu videa, te klikajte, komentirajte, recenzirajte, naručite i javite nam dojmove. No, da ne duljim. Kako si ga, brate, faka si ga zakucao. Mislim da je ovo možda najbolja najava ova... Sponzorska najava ikada. Možda do kraja sezone neće čak ni mobitel trebati, ali to ćemo još vidjeti. Ajde, nećemo se kurčiti bez veze. Da, ajde da vidimo. Sa nama danas, kao što smo već rekli, specijalni gost, ja bi se čak usudio reći, jako etablirano, legendarno ime naše underground hip-hop scene, čovjek koji je tu već stvarno dugo, razna imena je imao, no mislim da je jedno koje ćete svi znati, član 40 Crew-a, usudio bi se ja reći, nekve on ispravi i TDKM, a sada trenutno sa nama je Bolest u kući, veliki pozdrav, šapa. Moram primijetiti da sam primijetio da mašiš glavom kad sam rekao TDKM, šta to znači? Pa nije, to je samo suradnja, bila jedna koja je jako dobro, sam dobio ponudu jebenu. Dobro. I jednostavno nisam mogu reći ne. Znači neko kum sranje. Ono, pa je, mislim, 3-4 spota mi je obećao Tibor. Ne. Mix, master, džabe, bitovi, džabe, snimanje, džabe, ko ne bi to prihvatio? Budala bi rekla ne. Pa da. Dobro, morali smo ovoga digresije sad napraviti, jer sam krajem oka vidio kako maše glavom. Burki, prije svega hvala ti što si došao, hvala što si se odazvao. Prije nego krenemo nešto konkretnije, di si, kaj ima, no homo, dobro zgledaš. Thanks, cool brica, hvala ti. Ti isto, vrate. I Oga je. Dečki, hvala. Nema na čemu. Kaj ima, kakav si? Pa ništa, dobro sam, super sam, završio faks napokon. Jesi? Nedavno, da, magister sociologije. Sociologije? Da. Ali pustimo sad to na stranu, tu smo zbog repa. A vidit ćemo. Tako. Tako da, uglavnom, šta ima novo? Znači, najbitnije je da 40 radi album, napokon, i... Usudio bi se čak reći da je gotov. Čekaj, to je za kao 20 godina. Da, za 20 godina, 20 ali priču, 20 godina graffiti crew-a. Sad, aha, a koliko je kao MC crew, ajmo reći? Iskreno nemam pojma. Ali je, ima nije jedno, tu negdje. Možda nije, ali jedno 15 je. Pa manj, ovisi u kojem punom sastavu ovom današnjem. Brate, svačaj da je 15 godina 2009. Je, ma krenuli su oni repa davno. Tad još nisam bio u grupaciji baš. Tako da bit će desetak pjesama. Ono što moram spomenuti, mnogi će to vjerojatno očekivati. Remix 25-ice. Opa! Legendarna jedna stara, dobra stara, Srce para. Danas sam se baš pustio da se prisjetim. I ono, brate, 400, skoro 500 pregleda. Da, skoro pola milje, i nije mi nikad jasno kako i zašto. I kak nikad nismo uspjeli nešto tak replicirati, iako smo se trudili, ono je bila zajebancija, fakat je neko... Čekaj, ono je bit od mog buraza?
Je, od skama. I bolestan bit. I sad ga je Bero ga je remiksirao. Znači, ne previše, ali malo ga je flipno na Bero Zmaj način. Aha. I jebeno mi je kaj gore replikovano. Opa, nice. On je davno prije bacio neki remix, ali to nažalost nikad nije izašlo. I sad je lik napisao opet novih. Tako da ono, ja sam totalno novi tekst napisao, a ovi ostali će samo nekaj nadograditi, upgradeati nešto. Aha, svi će biti gore ili možda tako. Možda i snime iz početka skoro, ja se nadam, ja glasio ono. Imam za to, sad smo pred kraj završavanja svih vokalnih dijelova, tako da nadam se da će to stići. Ono. Odlično. Ako ne, bar smo ono, replik ja novi. Ono. Pa kao s novim versovima. Ono. Pa zake ne, zake ne. Da, da. Ili ono, neki remix i ono, 26-ica je vidjela. Neka lagana. Dobro, evo, počeo si jako sa vijestima, odmah udarno ovoga. Pa ajde prije nego se dotaknemo tih malo detaljnijih, jer vidio sam negdje da se skupljate i da je kao 20 godina i da biće, krećete. Ja mislim, 18.5. je novi datum. Trebali smo imati jedan datum, pa je nešto pošlo. Šta, za izlazak albuma ili? Ne, za taj event u Mastersu. Jer brijemo i Graffiti Jam roknut. I onda poslije nastup i tak to, džabe upad će biti, nice. CD će se moći kupiti taj, nice. Tak da ono, za ekipu je. A kad bi trebao kao album izaći? Pa nisam siguran, ali onak... Ali prije ono, bar mjesec svakako. Dana, dva, tri tjedna, da, nešto, da. Super, znači radi se ono punom parom. Da. A jel bi onda rekao da i ono, ostali članovi Fortija nešto rade, osim toga, ili je samo naglasak na tome sad? Jer pa pretpostavljam da si ti malo i na svojim nekim materijalima. Da, ja još radim van toga sa Skriptorom album. To malo ko zna, to baš držimo u tajnosti. Ideš. Real Talk ekskluzije. Da. Nek ti to držiš u tajnosti. Da, dobro drži u tajnosti, ali došao je na oružan danas. Do sad sam držao u tajnosti. Na oružan je došao danas. Tako je, do zuba. Da. Mislim da smo otprilike, usudio bih se reći, na polovici albuma. Bravo. Neće biti niš dugačko, bit će kratko slatko, ono, zanimljive teme pokušavamo, da ne bude reprezentova, repanja u prazno, sve da bude nekak tematski smisleno i fora. Ono. Bravo jebote. Radiš neke solo? Počinjem, ali neku skroz drugu briju, neki metal rock rap. Nešto bi tako to opisao, ono. Neki Limp Bizkit, ne? Pa ne baš, tako ono, možda bi, koliko god se to možda ne bi svilo, malo i na trap uče, ko neki metal, rock, rap, trap. Ono. Dobro, tebi to dosta dobro sjeda, nisi ti ovoga... Vidjet ćemo. Pa mislim, imao si već neke izlete, kaj nisi? Pa ne znam, sa ovaj, moja aura, recimo, da. To je bilo ali sa... čekaj, samo malo, kako se zove ova stvar sa Persu? Kaj nije to neki onak... Pa to je malo možda modernije, ima neki prizvuk. Ono, ima neki prizvuk. Nije klasično, trepiš nije, više onak malo nekak moderniji zvuk repa. Ali tvoj, da, okej, okay, ali tvoj način repanja mi je jako moderan. Pa ovoga, inspiriraju me dosta. Iskreno, to mi je najbolja tvoja stvar. Thanks. Zabri, ono, od svih. Mislim okej, 25-ica. Znam, kužim, ali ovo je friško. Ovo, da, ovo je baš onak... Totalno, mislim, doćemo do toga, ali cijeli taj album je fakat dosta dobar. Hvala. Onak, nisam kao očekivo, ne znam da to tako kažem. Ja nisam ovoga. Očekivo da će to. Ali Persu mi je baš jebena stvar. Jel bih rekao da je možda najbolja ona prošla? Je, apsolutno. Najbolja ono i video ima. I da. Fora mi je možda bi više trebao malo u tom smjeru raditi, onak, zabavnije, veselije, laganije. Ja, da. Često odemo taj mrak, dubine, to se ljudima ne sviđa, osim hardcore fanovima. A ovo je ovak možda kao malo za šire mase. Da, je sigurno. I ono, recimo, projekt sa 4-5 takvih stvari možda bi malo zaživio više. To traži. Pa možda tu nekakvi festivalčići, ono. Tak da, možda ja sad idem daleko, ali ono. Pa da, treba daleko. Da, tako ja nekak vidim. Ali super mi je ta stvar, ono, fakat mi jako mi hvala, vozi. Hvala. Ovoga, okej. Okay. Ajde prije nego odemo, jer smo onak pol podcasta što sam isplanirao u prvih 10 minuta. Već smo na kraju. Da, već smo na kraju. Da, ja gasim. Da, ne, daj nam još malo. Ajde, bilo je jebeno. Da, bilo je jebeno, hvala. Kao, ne, ovoga, malo bi sa koliko si uspio ispratiti naš prekrasni podcast, volimo sa retrospekcijom ovoga proći. Mm-hmm. I pošto smo, ne znam koliko ljudi znaju, ti i ja malte ne susjedi ovoga, bili da, u jednom plaka, trenu. Dubrava. Da, pa čak i kad si poslije tišao di u Trnovčicu ili... Retkovec. Da. Opet smo, nije to daleko, ne, dve, tri stanice. Ovo je sve tu dugo. Da, ovoga, dve stanice, ma jedna zapravo. Jedna od Benge.
Da. Da. Tamo kod prostitutka kad stane, mm-hmm. to je jedna stanica od Benjera. Yeah. Ovoga, prostitutke su zgrade za sve koji ne znaju, na redku su da ne misle da ovoga... Mislim, inak će nas banat YouTube. Da, da, da. Ovaj. Pa kaže, general Vu spominje prostitutke pa da, u pjesmi, da, kaže je, od je. Prostitutke do Platane. Platane, da, Platane to je dole. Bolje, da, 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 da. Da. Tamo je El Bahati originalno, ne, iz Platane. O, ja mislim, da, da je bio, da. Ovoga, uglavnom... da, za one koji ne znaju, mi smo evo tu, Burki, neki sam se sjetio neki dan i ne mogu to provjeriti, ali, dobro. Ispravi me ako griješim. Dobro. Ti si se prije zvao Renew. Tako, Renew One. Renew One? Da. Ja nisam znao za ovo One. Pa to mislio su sam da je ono, samo tegerska, writerska vremena i tad su tegeri često u svoje ime dodavali One. Da, aha. Sjećam se toga. Da. Stari teger. Da. Ne, ali po gradu je svuda bilo ovaj... Da. Uvijek je One kao bilo dodano, ne znam zašto to bilo. Znaš možda? Znaš možda koji je razlog bio? E vidiš, evo, ne, ajde, doktor pita, sad ću ovako pitan za doktor pita. Može, okej, okay, ništa, nastavi dalje. Dobro, koje pitanje? Renew One? Ništa, ništa, nije nikakvo pitanje, ajde. To ćete poslije pitati. Dobro, dobro, okej. Imamo rubriku, doktor pita, ovoga, no, nebitno, ovoga, Renew One si bio. Da. A je Renew One, sad kad kažem na glas je, da, sjećam se, da. Je. A bila je neka šema kao nešto ja tu obnavljam, vraćam hip-hop korijenima, take nešto Renew bilo kao renesanse, ili kao ponovno stvaranje ili tako, takve neke brije su bile, ono. Jesi uspio u naum? Ma. Kontra, se bojiš, kontra. Još sam sjebo stvari više. Da. Ovoga, da, ali to su bili ti neki ono početci, tako si se zvao kad si bio u represiji, ili tako, ili je taj neki džirbi? Nisam ja nekad bio u represiji, ono. To je bio nije u TDK, nije u represiji, a sjećam se da smo ja i on u, na Gradecu sjedili i pričali kak je on u represiji. Ne, Furi Kanes. 100%. Furi Kanes, pravo. Jebe ti, sjebo sam sve sad. Bravo, Furi Kanes. Furi Kanes je Furi bila Kanes. Moja prva grupa. O tome smo pričali, da. O tome smo. Ti i ja u Nagradecu. Davno. Furi Kanes je bila prva grupa. Bio je unutra Royal. Njega znaš? Da, Lobije. Lobije je bio, da. On me zapravo... Mi znamo, on je u Furu. On me upoznao sa svima. On se znao s njima još i prije. Da. Dugi, Moonweeks i Rista i bio je tu još par likova sa strane. Case koji je crto. Ja sam mislio da samo vas trojica bili. Ali da, ko MC i samo vas rojica? Pa nije, i Moonvix je repo, ono, Korataj. Dugi. I Dugi je repo, ono, Sanka, ono, i Brilli je tu bio, sad... A kak je to, kako se spojio ti i Lobi sa Studenca, ti ne znam gdje si tad bio, znam, točno? Tak, ja sam bio na Klaki tad i ne znam na koju foru, valjda s ovima s Kvarta, ono, s Klake. Smo išli malo, ono, gledat kaj ima na Studencu i onda kao, evo ti Lobi, on repa, ja repam, di si da, dobro, kako su na ovim Zagrebom, Buras? E, ne znam, to treba Lobela pitati, ono. On se na neku foru znao s nekim od njih. On je jako dobro sa Rom bio, ne? Da, da, oni tako su, da, oni su, ne znam, iz neke priče, to se ne mogu sjetiti, ono. Da. A kak je ovoga, to me uvijek vidiš, ovo je, recimo, stvar koju ne znam o tebi. Kak je počelo to sa repom u tvojem ovoga? Dokad sam bio na Klaki? Ja sam na Klaku doselio sa 6 godina. Doselio? Otkud? Da, sa šestina. Bio sam na šestinama do 6. godine. Onda sam došao na Klaku, krenuo u vrtić i u školu. No. Okej. Okay. Normalno. Kao svaki. Da, tako. Pa ne znam, možda tam neki 5., 6., 7. sam tu krenuo. Ovaj, kak sam puno visio pred telkom, ono, MTV, Viva i to. I onda vidiš, jebote, rap, to mi se kao sviđa, to mi je bolja muzika od ove druge. Pa ja bih rekao da je vjerojatno Eminem imao najveći utjecaj, ono. Vjerojatno sam njegove spotove vidio, ono. I bio je možda onaj spot Dirty sa Christinom Aguilerom i Redmanom, ono. Koji ste care. Da. Dobro. Ne znam, tako je neke gluposti. Tad smo imali pristup tome, jebite. Pa da. I da, i puno sam Sida i Bushida slušao. A, ono, isto sad, Agro Berlin. Tak da, da, tak da, oni su, ja bih rekao da je tak nekak počelo prek telka i tog. I onda sam jedan dan prek stare, njezina kolegica s posla je donijela 2 CD-a, ja nisam dirao te CD-a možda godinu dana jednak stajalo. Mislim da je Trem Eleven je sigurno bio jedan od CD-a, drugi nisam siguran, možda su bili Bolesna braća. I onda sam jedan dan, ajdem vidjet, kaj je to, mislim, kaj ću ja sa Hrvate neke slušati, ono, bez veze mi je. Ali idem probati. I dok se držiš i danas? Ne, baš, ali ono... Rekao si da slabo slušaš. Pa slabo slušam, nije da niš ne slušam, ali ono, jebi ga, Ameri su mi ima bolji, ono. Ne. Tako da sam poslušao Bolesnu braću i rekao, ovo je jebeno. Ali Trem Eleven rekao sam, a ne da mi se to, opet neki, ne znam, možda neki drugi Ameri, ne da mi se imam dovoljno Amera. Do sve jednog dana kasnije, okej, okay? Nije ni bitno toliko to.
koliko ste mi vi zapravo, DBP. Opa. Je, yeah, jebi ga, kad ono... Nisam mu dao to, iskreno. Nisam ali nikad fakat je, fakat je istina, jer ono, kad koklinac, ja sam bio, a ne znam koliko sam mlađi od vas, ima jedno sigurno 4 godine. Od mene su pet. Da, 5-6 od ovih druge možda. I ovaj, ništa, kad vidiš ono, ekipa Skvarta radi rap, ono, onda se aktivira to kao, pa zakaj ne bi ja. Nisam sam u tome. Do tad je bilo kao, ne znam, di bi, kaj bi, nikad nisam to htio realizirat možda. A dobro, znao kaj bi, ljude, bi, šta da, bi. Za ljude koji ne znaju, to sve to bio neki bilo. daleki svijet. Ono. Tu druga vremena, opće nije to bilo ko danas, ono, istražiš kakav internet, šta ćeš na internetu, ono, internet... Slabo, znači, 100 eura, evo te, internet. Prvih spotova kad sam gledao, ono, tipa možda Bushido se sjećam, stisnuo sam YouTube i onda čekaš 5 minuta da se loda stvar, da bi jednom pogledao. Da, i onda ti dođe račun 120 eura. Da, i onda dođe stari, gasi to što gledaš. Da, da, a moraš, ne smiješ se na telefon, ja, kak je bilo, ono, da, nešto je bilo, da. Nisi smio vezu prekidati. da, sranje, druga vremena, ali eto, nekako, da, kak je danas ljudima lakše, ono, ljudi faka ne znaju to, ono. Kao hoćeš snimat nešto, ako nećeš doma sam, ono, imaš studija koliko hoćeš i fakat prihvatljive cijene i sve jebate, ono. Ali dobro, ajde, prije nego počnem plakati to, da se dotaknemo, da. Dobro, i priča se razvija, vjerojatno ništa, malo... Ništa, ali isto bih spomenuo što je zanimljivo, ne znam jesi sa ikim to komentirao koji je Slake ovdje bio, kako je bila puna repera i writera, ono. Svaki park svoj crew je imao, sve zgrafitirano, svi repaju nekaj, to je baš bilo neko ludo vrijeme za mene. Baš sam se osjećao bez da previše serem, ko neki mali geto je bio, ali fakat. Pa je, pa... Stvarno je, mislim. Pa je. Ne vezan uopće za rep, ono, da. Klaka u to doba stvarno cvjetala u tom. I iz naše osnovne, iz Lovraka, ono, koliko je zapravo repera izašlo iz teška. Buraz užasno. Mislim, barem 10. Okej, okay, sad, briješ. Pa recimo, ne, možemo ih probati nabrojati. A dobro, ali... samo malo, prije nego počneš nabrojati. Fakat u to doba su, znači u mojoj ekipi su apsolutno svi repali. Je. Nas 30, ali... Je. Ono, snimili aha, pjesmu. Aha, dobro, malo ne? Ko, da. Da, znaš, ovo, ali kao baš repera danas, da kao kažemo da je reper, mislim, aha, ne okay. Znam, znaš. Onda nas je troje, možda četvrlo. Mislim, nas je ja, tu da peki, ti ja, Peki, replik. Da, ne. Ali kužiš, opet sad, tu sad možemo gledati kao o konstanti ovo, ono, ako tako nekako gledamo, onda bi tu mogu biti tremi, mogu bi biti... Da. Klika klaka, no. Klika klaka, da, ali kao, brate, koliko je stvari vani, koliko da. Je... Kužiš, aj, Malik je repo, tog se sjećam, ima pa stvari. Jozić ima stvari, evo se, to je stvari. Grmilo. Play da, je e, puno play, repo, njega ne, njegov Bex, Buraz je repo, da. Bex je Duplex je repo, Blunt je repo, Buraz, sad nabrajamo, na. Ja sam zaboravio. Znaš koliko je, kažem ti, stvarno u mojoj ekipi u to doba nas je bilo 30-ak, svi su barem vers bacili. Je. Ali zato ti kažeš, znaš, kao reper, ne, sad ono... Da, okej, okay, kužim. O, brino, ono, ti, ja i Pendrek, realno, sad, da, ono, ne, da, i dalje. Koji dalje, aktu, kao neke, aktualni, ono, zbacili, da, aktivni, da. Ono, na. Ali da, u jednom trenu to, Buraz, ono, sjevalo jebate. Je, jebate, ono, sve strane. Grafiti, repanje, ovo, ono... Ne. Vidiš, ja ne znam baš što je dio grafitima, jer nisam nikad bio pa, dio toga. Pa, ja previše nisam ja crto grafiti, ja sam volio šarat okolo i devastirat, ono. Da, ja ni to, ono, pa, nikad, jer sam baš, ono, brutalni antitalent, ono. Ne znam, ono kućicu, znaš ono, kaj se znaš ono, u jednom snupio, potezu. Snupio 25, ono, da. Da, kućicu u jednom potezu, ne znam, negdje zapne uvijek, ono. Pa kad sam užasan antitalent, ono. Mislim, još par ovih i bit ću jeben, jebeno ću crtat. Ali da, Klaka je bila jako plodno tlo i to je bilo jako ovoga, lijepo doba meni, ono. Je, i meni. Fakat. Mislim, ti si bio malo mlađi od nas. Malo pa, mlađi, malo izoliraniji. Izoliraniji, da. Da. Jel jebi ga, bili ste opasni, ono, nije mi bilo sam... A jebi ga, malo smo harili, jebi ga, bilo je to zanimljivo doba, ali... Je, bilo je seba, nisi mogu bilo koji park ući sam tako. Pa nisi, ono. Da, jebi ga. Da, bilo je... A dobro, mislim, i rizu, i riz. Da, jebi ga, neka je, ono, baš očvrsneš malo, ono. Pa, hvala ti. Ja se fakat slažem i baš sam neki dan, you made my point, ona. Mm-hmm. Neki dan sam se sa jednom osobom baš raspravljao o tome slično i sam ono kao okej, okay. Naravno da je, meni je isto drago da nema više nasilja ko prije, da nije više, da. Drago mi je, brate, drago mi je, ali, it shows. Je, yeah, bilo je kada je. Vidi se na nekim ljudima da nema toga. Mm. I vidi se da možda nisu
ne sam nužno batine, ali nije uvijek to nužno ni loše. Nije. Ja se slažem da nije. Znaš, ne kažem sada da treba mlatit ljude okolo, faka ne govorim to, ali malo čvrsnuti jebote u nekim situacijama ljude, malo, znaš, ono, maknu glavu s mobitela, malo... Pa je, da vidiš da nisi od šećera, ono... Tako je, da, kad padne kiša da se ne rastopiš, jebija, znaš, ono, koliko god ono su nekad... Nemam ono najbolje sjećanje na ta vremena, ali drago mi je da sam ih prošao, fakat, evo iskreno, ne znam kak ti gledaš na to. Pa na moju sreću nisam imao nikakvih ono velikih problema. Dobro, riješit ćemo to poslije onda. Zaki bi tebi bilo bolje nego meni. Ne može. No dobro, di u kojem trenu, je li Furikanes bio prva ekipa u kojoj si kao uletio? Je, imao sam, ja brijem onak, na MySpace, da, imao sam možda 15-16, znam da u nekoj pjesmi čak sam rekao da imam, aha, bila je pjesma 16 radi reda. Da smo svi više manje imali 16, znam da je Roj imao 16. Jebote, jesi, stvarno, to je bilo negdje 2007. 8. kad smo pričali u Gradecu, stvarno jesi jebote. Da, imao sam 16 brijema, ono i tad sam brijem prve stvari, možda je bilo i par ranijih, ali ih i nisam izbacivo, bili su pre neugodne. Ono. Tako da, sa MySpace-om je čak povijek, čak mi je drago da sam bio i taj taman kraj MySpace-a sam patio. I da, i onda smo napravili taj mixtape, recimo, ja mislim da je bio 2008. Tako da je to zapravo moj prvi projekt, ali nije samostalni, tako da, ono, ali računa se, no. 2008. je izašao, ja mislim da je 2008. bila taj Furikanes mixtape, ono. Ne. I jako mi je žao što nismo nastavili nešto raditi, ali mislim da smo stvarno imali potencijal, bili smo jedna ekipa. Ja isto mislim, ja sam ono, uvijek volio Roa Fol, ko repera, on mi je bio jeban. Lobi mi je imao tu neku Dubrava Studenac, spiku, baš meni kad neko ono kaže, bez ajvancije, meni kad neko spomene Studenac, ja se prvo Lobi. Odmah Lobi, baš je ikona. U glavi mi je ono, znaš, ono, on bio, i znali smo ono, za zujat par puta, ovako, ono, čak ono igrom slučaja nekako, ono, znaš, jer smo zapravo jako blizu živjeli. Pa, ono, to je sam prek centra, no, prek igrališta. Znaš gdje je on živio, ja sam doslovno samo ravno, ne znaš gdje sam, ja sam doslovno nije čak ni centar. Čak ima neki prečac tam, jel? Samo ravno, ne, samo ravno tamo gdje je crkva sad i to, samo ravno, bura, znači ja sam doslovno za 3 minute kod njega. I ovoga, tako da ono, taj neki spoj Novog Zagreba, vas, ono, to, mislim, ti si mi nekak, znaš što mi je kod tebe bilo zanimljivo? Kao iz Dubrave si, ali mi nikad nisi zvučio kod da si iz Dubrave. Nikad mi nisi imao taj, ko mi, ono, recimo, meni smo svi mi nekako u ekipi kao ono, vjerojatno je to subjektivno, ali svi kao, mi smo iz Dubrave 100%, čim nas čuješ. Ti si mi uvijek nekak se malo kao odudarao. Kužem, vjerojatno zbog stvari koje sam slušao, kažem, masovno sam slušao Eminema i Bushida i Sida. Ono. Ali kao, sve to sam i ja slušao, ne? Da, i to onda ono, ne znam. Full. Onda možda iako zbog... je meni Zagreb Berlina najbolji flair, da se razumijemo. Ali, da. Flair mi je okej, okay, ali ono. Meni je bio Bushido, onda mi je Sido, pa su se malo mijenjali. Da, pa je sad Bushido Drucker i tako. Da, ne znam za to. Ne znaš, to ćemo se kasnije za tako. Daj jedino mi još par ovih, pa ćemo krenuti. Jedino od novih mi je Half Befail zapeo za uho. Aha. Ima tu sigurno još mislim, masa. Mislim, ako ne da nije nov car, nego... Znam, ja malo kasnim. Frajer je 13 godina. Znam, ja malo kasnim i ne slušam toliko ono, aktivno. Ono, ne slušam. Ja recimo fulvom njemački rep, jeben mi je njemački. I francuski. Iako je to više Francuzi neki trep sada. Francuzi imaju jebene bitove, ali ne znam jezik, tak da. No, već dobro zvuči on. Da, jebi ga, njemački kužim dosta dobro, pa ono, aha, pa ga mogu slušat na ono. Njemački je najbrutalniji rep, ono, u smislu tekstova je to, fakat najbrutalniji. Tvrdi su pičku materiju. Ali, brate, imao sam frenda jednog, često ga još uvijek, ono, čovjek je živ, ovoga, iz Njemačke, ne, i repa isto, i kao ja sam ga influenso, kao ja sam uzor da on počeo repati to. Jebeno. Da, i frajer repa i on ti je bio potpisao za onog, ako koliko sad pratiš, on je Buzeman. Bozeman, ne, slabo, nebitno. Kažem ti, stao sam na HBFL-u, sad aha, sigurno okay. Ima toliko čak novosti. Čak možda nešto radi, da, ma ima, da, faka, njih stvarno dnevno troje izvire, ono. I ovoga, i neke smo to, i sad on meni pušta Karl Cox Newton. A, sjećam se. Ainz, znači Bushido i Flair, i... ono, frende iz 2001. ne. I frajer mi pušta, i sad ono, slušaš beat, onak melankolića, lagan, hip-hop sample, ovo, ono. I oni repaju, ono, i sad ono, moj, ono, poimanje pjesme, težak život, geto, melankolija, ovo, ono, i frajer mi počeo prevoditi. Aha, kad na kraju, daleko je to, gledaj.
jebem ti staro, ubijem ti djecu, tuče, buraz, ono, hardcore, ono, znači, ja ono nisam čekao, i kao broj jedan album u Njemačkoj. Da. Znaš, jako zanimljivo, ono. Je. Zapravo sad mi malo počinim slagat kockice, ono, kažeš da voliš njemački rep i taj neki, možda to sad malo ima smisla s tvojim radom i tekstovima i pristupom muzici, onako malo, ha, nazovimo neki hardcore i pristup i pa, ono, da. Dosta, da. Jel? Pa je, ali premda bi tu Eminema možda ono, ponovno ga spominjem, selektirao, ali kaj ja znam, svašta se onda počelo slušati. Da, dosta sam dugo na njemu zaglibio, samo njega drbio, Eminema. Ono, izučavao skill, sve to, ono, mislim da sam od njega i najviše naučio. Nemoj me jebati. Da, što se tiče te tehnike, ono. A ovako, ne znam kaj se onda poslije počelo slušati, nemoj se baš sjeti, vjerojatno neki Wu-Tang. A većinom East Coast, nije me baš West Coast, nikad me nije privlačio. Kako, koji artist možda, ali generalno ne, uvijek sam bio Biggie, nikad ono pak. Nije me nikad zavozio, nažalost. Ne znam, žao. Kaj to Shug Knightu govori, kako mi sad to bura gledati. Reći. Ima muda. Pa ludi i bolesti, jebem ti. Aj, sam kažem kak je. Da, vidiš, ja sam full brio na West Coast, samo West Coast, i onda sam samo flipao, ono. I onda odjednom samo New York, ono. Da. Sa 50-ije mi je nekako, ono, 50-ije mi je, znaš, užao sam dublje u to, ono, full. I ono, i sad ono, samo, i sad me opet prije, ono, par godina čopio malo West Coast, jer sam skužio da sam totalno zapostavio, ono, baš ono, iako sam imao fazu New Orleansa, fazu Atlante, Filadelfije, fakat ovo, ono, ali kao, realno, LA i New York su uvijek nekako dominirali tu, ono. Da, volio sam te neke grublje, ne melodične, ono, bitove, suhoparne možda, ne bih rekao tu riječ, ali ono. Nekad hladne, tvrde. Ili još uvijek takav stav imaš ili... Pa, sad slušam nešto totalno drugačije, ali znam se vratiti recimo na Grave Diggaze, oni su jedni od najjačih ono likova, ono... Oni su Wu-Tang affiliates, jel da? Pa jesu, ja mislim da je, jel je Jazza u njima, ono... Ne, Reza. Da, jebi ga, ne znam. Kaj nije Reza? Ne znam, jebi ga. Kaj nije jedan od njih si odrezao... Nemam pojma. Da. Nisam toliki fan bio. Da, bio je na nekom PCP-u nešto Zvuči mi nešto poznato, ali ne bi znao. To sad relativno nedavno. Ne par godina nazad i odrezao se. Da, ono... Skarano. Hip-hop je zanimljiva stvar. Sam da si pivicu nekak novo... Da, ja ću ti, sad ću ti ja pokazat. Sad ću vidjeti jedan trik. Aha. Koji samo mi... Zato! Si vidio ovu lakoću, Boraz? Prejedano. Živjeli. Živjeli. Živio, brate moj. E, da. Momci, živio. Bratiću, živio. A kad si, znači, okej, izbacili ste projekt sa Furikanesom i to, kak ste ko klinci uopće glavni na to, jeste bili zadovoljni feedbackom, jesi dobio? Pa... Jel ti se ostvarilo, znaš, ono, u klinačkoj glavi, šta si očekivao u tom trenu? Je, imao sam dosta, nisko sam letvicu, ono, stavljao, ono, sam da snimam, sam da se repa, sam da se radi neš. I onak, prvi nastup smo imali u Kebu, ja se mislim. Naravno. I čak ne znam, ali možda ko da si i ti organizirao to. Da si nas ti zvao. Tako, ali to je svaka toliko davno bilo da nemam pojma. Svaka ne znam, da. I dobro, ti ili neko drugi nas je pitao kao nekaj para, ovo ono. Ja se gledam kao, kakve pare sad, šta i mem, ja bih htio platiti da repam tu kao. Da. Ono. Uglavnom da, nije tad baš, tek je tad počinio YouTube. Svi ti poglede nisam uopće razumio, nisam ganjao nikakve poglede, kužiš. I to mi je nekad malo bed, koliko su danas neki klinci, koliko su više usmjereni na biznis, koliko su više usmjereni da oni već grade neku karijeru. A jel to gledaš kao pozitivno ili kao... A nužno zlo, kaj ja znam, ono, ovisi, fakat, ono, neko se utopi u tom cijelom biznisu, neko uspije tu napraviti dosta stvari. Ne znam, definitivno je lakše raditi rep ako možeš s njim platiti stanarinu, hranu ili takneš, onda možeš imati baš cijeli dan ili cijeli tjedne, mjeseci se možeš posvetiti projektu. Mm. Tako da s te strane ok, a s ove strane ne znam, ko da nekad neki artisti preskaču te neke uspone, već odmah su negdje gore već, odmah se rade neki hitovi, odmah to treba biti napucano ne znam kakvo, ako nemaš pogleda si kurac i tako. Bro. Zanimljivo gledište koje još neki u ovoj prostoriji dijele s tobom. Jako zanimljivo. Drago mi je da se do tako tog, to je česta tema naših razgovora kad se kamere ugase doduše, ali
Iako moram priznat, sorry, kad prekidam, ali u zadnje vrijeme me zna to, zna me zakopkat, ne može ne. Pratiš statistiku, pratiš brojeve, gledam feedback, da li je ovo dobro bilo, da li je ovo loše. Ako je manjak view-ova, očito je loše, neću sad kriviti nekog drugog. Nek to kaj sam napravio, stvarno je loše i ne zavrijeđuje više od toga. Dobro, da li misliš iskreno da, ti možeš napraviti lošu pjesmu? Ili kužiš kaj hoću reći tim? Kužim, praktički, u mojoj glavi osobno, kao subjektivno mogu, ali objektivno možda čak i ne. Ja bih rekao da ne, jer si ipak malo predugo u tome. Kao, da, okay, sad, kužiš, drugo je sad moja osobna preferenca i kao nešto šta mi paše, šta ne, da, ili šta ću slušat, šta ne. Da, ali kao kužim. Tehnički, sa bilo koje strane gledano, ti ne možeš lošu pjesmu snimiti. Da, kužim kažeš. Jedino ako, brate, ideš sevdak raditi, da. Onda si ono totalno off i to je nešto drugo, ali kao... Da. Ovo je kao nešto što ti ne možeš, brate, ti jednostavno, ti kao ti sad osobno, a i ono, većina ljudi kojim se tim konkretnije bavi duži niz godina, ne možeš ti više, ono... Kužim kao što je, da, naš, istine, tako da ja ne bih rekao da je nužno to, a i opet ono što sam već 800 puta ponovio u podcastu, šta znači dobre brojke, šta znači naš, mislim da smo svi zatrovani... Da, imamo mi svi, da, kužim kao. Mislim da smo totalno zatrovani svi sa, ono... nekakvim suludim brojkama koje vidimo fakat na dnevnoj bazi da mislimo da je to mjerilo. A prvo, po 800. put, pola toga je kupljeno. Znaš, meni je suludo, brate, evo, fakat, a meni je suludo, brate. Kad vidim ono 180.000 pregleda i 12 komentara. Da, meni je to suludo, brate. A tek je izašlo, jebate. Ma ne, nije to problem, to, nego, brate, 12 komentara mora i 63 lajka, ono, suludo mi je, buraz, ono. Ako već radiš to, pa daj onda, jel možeš kupiti lajkove i komentare? Možeš, pa daj on, iako, onda idi all in. Da, ali opet će se zna da to nije. Zašto? Zato jer ti, evo, ispravi me ako griješim, ti u svojim Instagram prijateljima, da, 90% je glazbenika ili ljudi iz tog svijeta. Vjerojatno, da. Jel' tako? Vjerojatno, da. Da to ima približno brojke koje ima, to bi došlo do tebe. Mm. Kako to nikad nije došlo do tebe? Naš lik, tri kvarta dalje. Da. Ne znam je, brate. Znaš. Svi znamo. Znaš. Svi znamo, kužiš. I kao, okej, okay, kao, brate, ako vam je to okej, okay, kao, okej, okay, ako vi to radite, ali kao ne vidim onda drugi dio, frende, ne možeš imat, u Hrvatskoj, ne možeš imat 150.000 pregleda, a da nisi bukiran nigdje. Da. Da nemaš sponzore, da to nemaš isto, nastupe, je, ne da, možeš. Da. Na 10.000 pregleda, frende, iz osobne iskustva, iz osobnog iskustva, na 10.000 pregleda, buraz, javljaju mi se i nude opcije. Kak ti na 150 ne možeš? Mm. Kužim. Znaš ti koliki kužim. Je to broj, buraz? Je, to je jedan broj. Buraz. To je 20% Zagreba, jebote, kad gledaš skoro. Pa kaj nije? Koliko Zagreba ima? Oko 800.000. Ha? Da, ali onda se računaju jedna osoba, ne znam koliko može, ali to isto ima. 8 puta, jel' tako? Tak, neš. Mislim da YouTube jedna osoba da 8 view-ova ja može. Ja sam čak čuo možda 6, ali nije ni da, bitno. Da, okej. Okay. Da, nije ni bitno. Možda se resetira nakon nekog vremena, pa možeš opet. Ali ono. Nebitno je. Dobro, sad kad si to spomenuo, me zanima. Da li, jebi ga, sad preskočit ću 9 stepenica, ali tipa zadnji album koji je izašao. Okej. Okay. Samo da te pitam jedno pitanje pa se vraćamo pa ćemo doći. Okay. Me zanima brojke za taj tipa. Jesi zadovoljan? Jesi dobio od toga šta si očekivao? Pa možda na traci Persu, da. Ove druge, ne. Koliko ali... ima Persu? Pa oko 10. To mi je okej. Okay. To je super. To mi je fakat. Ali to je super. I to je možda i realno. Ne, to je sigurno realno. Mm. To je sigurno realno. Kojiš? Da. To je fakat realno i to je super brojka. I meni je suludo da neko to downgrade-a u Hrvatskoj. Mm. A ove druge, pa nisam nezadovoljan, evo to ću reći. Ono. Kao mislim, uvijek može bolje. Evo te, ono. Ali? Može i gore. Ne može gore. Od tog ne može gore. Evo je odgovor, nisam očekivao, moram priznat. Pa koliko su stvari? Pa imaju Soma 2, 3, 5? Pa imaju oko 3, 4. Ono. Pa dobro, kaj pa? Pa ja bi da sve bude 10, da i više je. Ja to su moje neke, ono sam. Pa, ali ja stvarno ne vidim toliko nemoguće, bez zajebancije. Brate, imaš rješenja danas. I pregledi, i lajkovi, i komentari.
Ma dobro. Ne, ne, ali ja ne vidim to faka kao nemoguće uz radu, uz pa malo... Pa moguće, šta znam, uz, recimo koji da... Koji spot više, uz ovo, uz ono... Da se referira možda na Necronomicon, on mi je puno, puno bolje prošao. Ozbiljno? Da, da, da. Dobro, okej, okay. Moramo ovak uzet u obzir. Bio si tad više fresh nego danas, u smislu manje si bio na sceni. U biti, ko je to bio, drugi ili treći projekt? Četvrti? Da. Da, četvrti zapravo. A, nije bio baš toliko fresh. Ali opet, kad je bio dve... Da, da, nisam dugo radio nešto. E, pa kužiš, da. Kužiš. Da. Da. I spotovi su jebeno prošli i tako ono. Tako stvarno... da s tim sam faka zadovoljen. S ovim zadnjim, a okej, okay, nije to tako loše. S obzirom na to kako sam ga brzo napravio i koliko sam zapravo... To je dosta je tekstove reciklirano i dosta smo brzo to napravili. Mislim da sam možda radio 2-3 tjedna. Ono. Jebeno. Da, to je baš sam išlo, bum, bum, bum. Viš, ono... manje super te album. Pa okej, okay, da, thanks. Da, da. Ne okej, okay, baš mi je dobar, ono. Jebeno, hvala. Baš je ono, sad možda, ali najbolji tvoj, evo kada. Ma da, ma da, da, ne znam. Ovo nisam očekio. Možda jer mi je najsvježiji, možda, možda naš, možda ono, to jebi ga. Ili je Perša iako toliko pogurala, da je ono. Set za dobrijanje. Uj, set za brijanje je isto jako drago, ono. Set za brijanje. E da, recimo, on mi je možda u glavi mogao bolje proći nekak. Da. Iako, šta znam, sam spot je jako jebeno prošao. Ko je ovaj za... Set za brijanje, da, u kvartu sam, tamo, ono, da, ono da, jebeno. Da, u barbershopu. Kako se zvala? Katica, ka? Ko, žena? Ko to je salon. U... Da, to je u... Zgradi, u... Štefovoj. Da, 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 ljubim, da, da, i Štefovoj. Da. Ovaj, da, da. Vidim da ona još dan danas radi, ja mislim, nisam ziker. Nisam ziker, nisam ziker. A zapravo, kaj ja znam, Rino Barbir je snimao spot, tako da on je... A. On je odradio, to mislim da je možda bio jedan od prvih. Pa da, on je s Pendekom skoro pa počeo, ja mislim da je Pendek s njim dosta radio na početku. On ima jebene spotove, on ima baš dobre spotove. Je, je, je. I ono je fakat isto bilo, malo next level, ono, nismo baš... U ono doba. Da, da, da. Fakat je, fakat je. A gledaj jebote, ono, imali ste ono, jebene predispozicije i sve to išlo jako dobro i ti si ono uzao mah to Franjo, namoj se zajebavat, ili to Zdenko. Tak se jedno. Ne, Zdenko je do zida tamo, Franjo je do gosta. Aha. Može. Dobri budite. Znači, Franjo je bio neugodan. Franjo, a hoće on. A je. Hoće da, on. Da, Franjo je, a vidio sam čim su njih dvojica došli, da Franjo mi u pogledu ima nešto. Je, ali ne znam jesi ga čuo šapnuti da iskoristiš kod RealTalk 10. A, budem, budem. Ili RealTalk sve jedno. Pet, ne, to je dva put po 5 eura. Tako je. Čuo da, sam. Ej, zoništi me jučer kad smo viš kod toga. Koda, e, tata, koji je kod za Volt? Rekao, real talk. Dobro, zove zonište za 5 minuta. Ali, e, prošlo mi je 5 eura popusta. Ali krivi si mu dao, ne? Ja sam dobio. Okay. A ne real talk, pa još bolje. Pa dobro, brate, da. Pa nije krivi. Pa, nije krivi, to si nije htio. Krivi, pa naravno, brate. Znači, real talk ili real talk, gdje s koje god opišete, dobro je, brate. Tako je. Ali pišite ove real talk. E, okay. I sjetio sam se zapravo ovaj prvi put kad sam išao u studio, mislim da me Beks mali od Playa Bura zna, da me otfuro me gore kod Bere. Beru ima u garaži studio, ono. Isuse... Kje si bio tamo? Jesam, od kuće desno, da, da, ono, šupica, da, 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 tamo sa jajima i ono, da, je. Ove kutije, je, tamo smo snimali. I niš, tam sam i Adija upoznao, i Adela, i Tomicu, i sve njih, sve Fortijevce, ono. Bravo. Brijem da sam tam bacio neki vers, pa smo se negdje, ja i Adi valjda sreli tam na okretištu Dubrava kad je čekao bus, pa smo neke krenuli pričati o grafitima više manje, pa je onda nekak to iskrenulo na rep, pa da ja dođem opet, da se nekaj snima i tako, uglavnom super su bili ono. Jako suporti, dosta su me pogurali, da nije bilo Adija, ne znam, ovaj, našao bi ja već svoj put, ali ono, lakše mi ovak bilo. Ono. A dobro, ja isto mislim da bi našao svoj put i djeci nekako dosta... ono, fokusiran bio na taj rap, tako si im bar djelovao. Uvijek negdje kad bi se negdje vidjeli, nekako je ta tema bila. Tako da, ne djeluje mi kao da je bilo nešto prolazno, ne, nego kao da se... Ozbiljno sam svačio, baš sam to htio. Baš sam u jednom trenu života rekao, to ćeš raditi, ono, to ćeš raditi. Nemoj zabaviti. Da, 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 da. Samo jesi kažem, zadovoljan tom odlukom? Pa jesam, ono, proputovao sam cijelu Hrvatsku i malo okolicu Hrvatske. Malo okolicu, da. Da, ovaj, poznao puno ljudi, ono, s nečim kreativnim se bavim. Definitivno nikako mi nije žao, nikad, ni u najmanju ruku. Ono. Bravo. Nemam ni sekundu sumnje. Ono. Bravo. Dići sa svim tim parama od repa. Ma, nije sve u parama. Nije sve, ali... A nešto je u zlatu. A nešto je u zlatu, da. Ipak smo i dobro. I nekretninama.
Da, da, naravno. I pokretninama. Pa ne znam, da to nisam radio, ko zna kaj bi radio. Da. Možda neke debilno. To je nešto što nikad nećemo znati. To mene uvijek kao, šta bi bilo, pa ga ne znam. Ja. Da, ne znam ili bi se, mislim i bavio sam se sportom, neke medalje sam s državnih pokupio. Ono, čega, kaj si radio? Atletika. Ono, odi u kurac. Bio sam u Italiji drugi na 100 metara i prvi smo bili u štafeti. Ne ume jebati. Da, naš ko nam je najviše potegao, možda znaš, Petar Klančir. Onaj bodybuilder. Nije ovako na prvu. Ok, nije bitno, uglavnom on je bio jako, jako brz, ono, no, i premda je bio mišićav, on je sprintom... Kako, Petar? Klančir. Bum ti ga poslije pokazati, prije da si ga, on je bio po nekim, kod Raleta je bio na onom podcastu, tako da možda si negdje... Možda negdje gubao, on je kao poznati hrvatski ono, bodybuilder, ono... I ja sam ovoga trenirao atletiku u črtom osnu. Ozbiljno, ono, više rekreativno, nisam bio baš uopće dobar u ničem, ono. Ovoga, što se tiče atletike. Da, probao sam i košarku, ali nije baš bajno završilo. E, to smo... E, imam neku medalju, imam neki pehar, pobjedio sam brijemu nokautu u Lovraku. Nokautu kao... Nokaut, da. Aha, nemoj zajebavati. Ali ništa to, nisam bio... Nego... E, već drugi put spominjati Lovrak. Vaša se osnovna škola zove Mate Lovrak. Mate Lovrak, da. Ne biste vjerovali, moja u Županji. Ja sam osnovno išao u Mate Lovrak. Nemoj za vas. A, zihe. Ozbiljno. Ono, tri Lovrakovca. Da, mi smo išli u Mate Lovrak. Da, nemoj še rad. Da, na klaki, da. Nemoj za vas. Da, na šećerani mojoj. Mate Lovrak, osnovna škola, vlak u snijegu. Nisi mi to nikad rekao. Evo vidiš, pa nisam nikad ni obratio pažnju. Mi smo imali sobu kao od Mate Lovraka, se sjećiš toga? Uf, bilo je kao neki kaput šešira, ja brinuo sam se tako valjali da je to ono, od nekog Zdenka, ono, od tebe prizati mate. Ovoga, pa ovo je znao. Aha, on je. Ovoga, da, ne, više nisam ovo znao, da. Nevjerojatno. Kakva koincidencija. Fakat koincidencija, buraz. Tri Lovraka. Ali neki bi rekli sudbina. Ovoga, da, da. Čekaj, ti si išao Lovrak cijelu osnovu? Da, da, da. A, više. Ja nisam, ja sam još četiri u Starčević i onda Lovrak. Aha, nisam znao je. Da. A čekaj, koju si srednju išao? Kušlanovu. A, dobro. Kušlanovu. A da, tu sam replike išao nju. Je, ono, je. Da, i koliko sam čuo, Stoka išao tamo. Ono. E, to ne znam, mislim da je. I čuo sam da je Janica, ili Ivica. Brijem Ivica čak. Ono. Ne znam. da. Nije, ono, Ivica, fun fact. Da, fun fact. Da, bacamo. Ovoga, okej. Okay. Koja je spika bila nakon Furikanesa? E, da. Nakon Furikanesa, jesi onda još neki projekt nešto radio sa Stanem ili si onda krenuo ne, već solo? Onda je bio onaj period nekih onak unreleased, nego pjesma ko pjesma, znači sam smo izbacivali neke pjesme bez ikakvih projekata. Onda sam u jednom trenu rekao, gle, vrijeme da se ozbiljiš, moraš svoj solo album imat, bez tog nisi reper, to je dan danas smatram. Je, slažem. Ako neko nema, pa čak i jedan projekt je možda malo ono, ne mrem, ono, ako nemaš projekt, ne mogu te baš shvatiti ozbiljno. Ono. A dobro, kao projekt s grupom se isto broji, ne kao... Pa, ajmo reći, ajde može proći. Ono. Ali solo projekt je bitan. Pa zašto? Pa zakaj ne bi reper, ako si reper, zakaj ne bi... Zašto ako projekt funkcionirate ko grupa? Ono... Aha, okej, okay, kužim kao. Ali onda nek je masivna grupa, nek to ide, ono... Okay. Nek se radi, ne? Nekima, okej, okay, kužim kao još reći, nekima bi kao mogu oprostiti što nemaju, ono. Mogu bi baš grupa, mogu bi oprostiti. Hvala ti, u njihovo ime. Ovoga, dobro, i okej, okay, odlučuješ? Odlučujem napraviti solo album, nemam pojma. E, da. U nekom trenu sam promijenio ime u bolest, jer me počeo živcirati taj Renew One, htio sam... U doktor neke... bolest? Pa ne, prvo je bio bolest. Nemoj zabavati. Prvo je bio bolest. Ne znam i sam zakaj, ono, više manje uvijek kad sam repao, svi bi govorili, a, bolesno. Ja sam bio dosta nekreativan po pitanju imena, nisam fakat imao pojma kak bi se nazvao, sve me zvučilo retardirano, a ovo mi je onak bolest. Pa možda bi se kao mogu tako nazvati, ono, to je kind of cool, ono. Mislim, čisto da, ono, vi ste kolege, ne? Ko, dva doktora? Da, imenjaci, kolege. Da, kolege. Da. Sad ne znam ko je doktor u kojoj struci, ali ovo... Svako je za svoje strane. Pa dobro, on je u videu, ti si u MC-ingu, tako da, ovo, da.
Ne, ne, mi uvijek kad se sretnemo, uvijek se izgrujemo kao, o, di si ime, ja će... Da, mogu zamisliti vaša pijana, doktore, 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 ono, Spider-Man mi, da, totalno vas mogu zamisliti. Intruder. Da, ono, kao je samo vama smiješno, vjerojatno, u tom trenu, ali dobro, da. A dobro, ima još doktora, navodno. Da, ma ima još dosta ljudi kad im je smiješno, kao da. Ma nema puno kaj ima doktora. Ne znam, brinu sam nedavno vidio neki novi lik, se zove doktor, ono... Ima doktor samo, ima doktor u kući. Ma da. Da. To ne znam. Je ili je to doktor? Ili je to ne možda sad, doktor, jebote? Ne, ja mislim da ima doktor, mislim da ima doktor u kući. Mislim da je neko od njih iz Rijeke. Mislim da je doktor u kući iz Rijeke. Tako, ne znam, kult je ime, doktore, kult je ime. Kult ime, doktore. Doktor u kući. Kult je ime, doktore. Kult je ime, doktore. Ali nije zapravo tvoje, tvoje je doktor Oga. Oga, da. Da, tako da nije samo doktor. Nije. Pa nije, da, pa nije ni tebi samo doktor. Da. Ja. Nije ni u kući samo doktor. U zgradi je isto. Da, ovoga... Da, odlučio ime. Se ozbiljit. Ime našlo i kak ćemo nazvat album. Kak će sve biti ono dementno. Nek bude bolesničko pomazanje. I taman sam u tom trenu krenuo malo više u te neke mračnije spike. Ono. Mm. I tako je nastalo bolesničko pomazanje. Ono, 2013. ako se sjećam, nevara. I to je bio moj prvi album. Baš pravi album. Ono, baš... Adi je radio cover, ono, ful mi je pomogao i cijela ta družina, ko, ono, taj cijeli, ne samo crew naš, nego imali smo ljude sa strane, ono, pa smo lijepili, ja i Barić smo lijepili plakate okolo, shoutout njemu. I... Plakate za kaj, za promociju i to? Da, u Mastersu je bio onaj... Sjeća kad si oltar napravio. Da, oltar sam. Ja sam bio tad, bio sam tad. Sjećam se, i to mi je bilo onak mi je bilo kao... Okej. Da. Kao okej, ali moram priznat zanimljivo. Je, samo zanimljivo. Nisam nikako zadovoljan s tim nastupom, bio dosta tog sam sjebao. To se isto sjećam. I to se isto sjećam. Baš sam bio ljut na da, sebe. Ali cijela neka ideja je bila jako dobra, egzekucija je bila malo... Da, ali nisam imao ideju, to smo na licu mjesta. Znači, to popodne sam došao ranije, sam se ono, mic check napraviti, malo sredi to, pomoć ako treba. Onda smo rekli kao, ej, kao neke svijeće. Onda sam rekao, pak ćemo svijeće, onda ću ja oltar napraviti kao ono. Jebeno. Da, sam nešćan se kako je to izgledalo s one strane, jebote. Jel isto je sjebano mala bina i onda je stol i to onaj crni stolnjak i onda tu gori neš. Da. Onak sam se i bojao da ću tu zapalit neš, da će se neko nešto... Bio si malo rezerviran, ali je, kažem, ideja je bila dosta dobra. Da. Egzekucija te ideje je bila onak aljkava, ali je onak... sjeća se kad sam došao, oltar, ovo je ono, jebote, šta se dešava, jebote, sjećam se, to mi je bilo dosta dobro, mislim, ja volim to, znaš da se ja sakir, ono, za to, meni je to kao doktor bolest, bolesničko pomazanje, ti si nešto ko svećenik ili... Pa tako je, nešto više, to. I kad sam crni ja, svećenik. Da, i kad sam ja radio onaj Rockavela festival u Aquariusu, došli ste ti, Pendrek sam i Lobi. Sam neku masku nosio. Ne mogu se sjetiti, ne, mislim da si bio u kuti. A, je. Ti si bio u kuti, Pendrek je bio u policijskom odjelu, a Lobi ne znam kak je bio. Da, kao... on je bio Lobele. Najvjerojatnije, da, ono, lik sa Sudenca, ne, ono, da, i vi ste onak trojice, to je onak bilo, volim kad se taj dio u hip-hopu radi, mislim što se može skužiti po spotovima mojim, našim zapravo, ovoga, ali da, kao vidi, znaš, volim taj dio, ono, kao ajmo se malo zabavljati i igrati, ono, je, to mi je, ono. Je. A ono, pokušao sam uvijek neke novo, neke, ana, aljkavo, ali u zadnje vrijeme mogu reći da sam zadovoljan i live-om i to sam popravio i sve nekak sjeda na svoje mjesto. Jesi. Mislim da moram priznati da jesi, da. Mislim da jesam. Mislim, ono što se sigurnije sam u sebi, pijan. Odrasli, ono, znam kaj hoću, kaj moram. Jasno. Mijenjaju se malo stvari, ono, pa, fakat. Da. Dobro je to bilo, u jedan baš nastup sam gledao tvoj, gdje smo nastupali, ja mislim da je to bilo ono prošli Božić u Medici, tamo si mi bio dosta dobro. Kaj Tibor radio, ili? Da. E, tu sam se fakat razveselio, jer dugo nisam vidio onak, prva tri reda ti znaju tekstove, skaču, meni je bitno da se neke događa u publici. Ako su oni mrtvi, ja sam mrtav, ako su oni živi, ja moram biti luđi od njih praktički, no, tako se uvijek planiram ga, ono, baždarim se tak. Ako su oni mrtvi, onda ja ne bom isto nikad baš posebno, ako ja krenem vidjeti da je tu nešto, onda energija skače, krećemo se, onda moram se ono, pokrenuti ja. Pa dobro, to je po meni dobra filozofija artista, ono. Mm-hmm. Pogotovo jebite u hip-hopu je...
animirat publiku, ono... Tu sam recimo možda i dalje slab, ne znam baš ih animirat, ali nastup stoji, nastup je dobar. Da, ali... Ne znam priča s njima, ne znam kaj da kažem, ono, kao... kaže dobro večer, ja sam ovo, ono, kak ste kaj. Ruke gore! Da, to tako, ono... To ne radiš, ili ne? Ne. Tak mi je drago da više nema onog, ajmo pljesak, svi ili tak nešto, to je baš bilo cringe. To se sjećam, to je prije bilo učestala, ono... Brate, to je dan danas, ono... Ajmo ruke gore, ajmo pljesak, malo buke. To je okej, malo buke, okej, ali... To ako nisi rekao, nisi onak, rekao. Onak, prije 10-15 godina kad su se tražili pljeskovi, ono, to mi je bilo malo... Ono... Ne mogu reći, ne sjećam se baš kao traženje pljesaka, ali sjećam se, ono, sveg drugog. I rad bi da se ne sjećam, ono... Nekad je, gledaj, čudna su vremena. Fakat, čudna su vremena. Baš sam neki dan gledao neki koncert od... Jel znaš ko je Ace Hood? Čuo za njega. Imao je onaj veliki hit, onaj Hustle Hard, onaj Hustle Hard i frajer ono 375 miliona pregleda na YouTube-u i frajer ono s Floride i frajer nastupa, budas publika, mrtva. Znači kako mi je, nekako mi je krivo bilo ono, baš mi je nekako bilo ono... Ne kužim zakaj ono. Kaj dođeš, druga zakaj dođeš? Vremena, druga su vremena. Okej, okay, kužim, ali zakaj dođeš ak ti to nije tak dobro. Kaj ja znam. Čekaj da sipam pa ću ti odgovoriti. Mislim da su stvarno druga vremena, da je jednostavno ono mobitel, bitno da si tamo, da jednostavno određeni artisti dobijaju tvoju pažnju, nešto što je... Pa s kim sam ja bio jebote, što sam prvi put doživio u životu gdje sam onako ostao kao močvara i samo kaos. Čak brijem da smo se taj dan ti i ja sreli tamo. Dobro. Kad je Marac radio ili kad je Tibor? Kad je Marac radio. Aha, Marac radio. Bio sam. I to su nekakvi kao ono trap partiji bili to. I ja i još jedan pozdrav bratu Paletu iz Pasih sinova. Hvala jebote, mozak mi je za... I Smiley isto. I Smiley i moj brat Pietri, ovoga, veliki friend. I ovoga, i ja i ne znam kak smo, ja i Pale završili tamo i dođemo tamo. I sjećam se u jednom trenu. Mi buraz nešto u nekoj priči, ovo ono, i odjednom kaos. Samo kaos, kaos se dešava, buraz. I kao, trče ljudi, trkaju nas, trče ovo ono. Sjećam se toga. I mi kao šta, i kaže ovaj, Pale meni, buraz, ajmo vidjeti kak se klinci šoraju. Aha. I mi uđemo unutra, a brate, Gucci gang, od Lil Pumpa. Cijeli... klub, prostor, kako ćemo nazvat močvaru u to doba ili danas. Nešto tu oni, ja se okrenem doslovno buraz, u deliriju. Ljudi. I ja ono gledam i tad sam prvi put u životu se osjetio staro. Onak sam baš onak, frende, ovo je baš da, čudno. Ne znam da li smo ikad trčali kao tak, sad svira tipa Onyx, znaš ono stvar, ono idemo trčimo. Jednom sam, da. Da, se baš. Pa, odeš na podij, kao pa, nabrijan i super, kao ovo ono, malo se guramo, ovo ono. Jednu sam sličnu reakciju doživio kad sam išao na koncert Elitnih odreda u H2O. Morao sam taj fenomen vidjeti. Prvi koncert Elitnih odreda u Zagrebu. I znao sam redara tamo i ajmo kao pusti nas unutra. Stojimo ovak. Mislim da je čak Jopa bio sa mnom. I friend zove. Znam. I ovoga. I stojimo, buraz, i krene kolaps, nešto se dešava, ono. I okrenem se ovak i vidim curu svojih godina, da se razumijem, ja sad imam jedno 26-7. Okrenem se i vidim curu, plače, buraz, to sam vidio samo na Eminemovim spotovima. Doslovno plače, vrišće, ono, relja prolazi, buraz. Znači, redari vode relju i vontu. Vode ova ono, ko u stenu, ono, spotu, da, Eminem, da, ono kad ono treba, doslovno. Da. Baš sam onak vidio to, nikad to nisam vidio uživo, ono, naši, do tad. I to mi je onak bilo jebote, kao dokaz da nova vremena dolaze, kurac. Jer ne bi baš rekao da je neko za Targetom tak reagirao i Elba Hatijem i... Možda je, ne osporavam, ali ovo je bilo, naš, ono, suludo jebote, baš ono... Nešto što uživo u ono doba, jer opet sad to je 11 godina naš unazad, opet nisi nikad vidio do tada ono i misliš si ono. Kao lagano već super stara zina.
Doslovno. Ne lagano, nego doslovno. Buraz, oni su 3 mjeseca nakon tog koncerta imali turneju u Americi. Brate, ne stram pojam jebate. Ono. Mm-hmm. I to krcati eventi, ono, krcati nastupi u St. Louisu. Znaš ono, koji kurac jebate. Ono. Ujebate, to nisam znao. Da, ono, buraz, ono, St. Louis, Phoenix, Vegas, New York, ono, krcati eventi, buraz. Po 500-600 ljudi u Americi, to je bolesno jebate. Je, jebate. Negdje i više jebate, znaš. Okej, jaka ta dijaspora, sve to pet, sve to jebeno, da, ali kao... Da, strani jezik, ono. Ne za dijasporu nužno, okay, da, oni dolaze. Ali opet, kao, vrende, to je jako daleko jebote, znaš, ono, preko bare, da ti imaš takav interes, ono, baš ono, jako zdravo. Kad ćeš početi raditi muziku, koja ne odredi? Kao novi album? Možda, ono, onak, zadnja slamka spasa, ono, ide mi to probat, možda. Ma nema. Je li to opterećuje muzika? U kojem smislu? Kao... U smislu uspjeha, jel to opterećuje ono kao... Ma ne, znam da neće sad ništa ono basnoslovno se desiti. Ono. Da, pomirio si se, ajmo reći kao... Pa da, ali da se može neke, može se. Ono. Sam treba još to malo bolje. Vidim još di imam neke rupice, pa ćemo to još probati popuniti. Kao na primjer? Ono. Pa više raditi zabavne, recimo, da napravim, kao što si rekao, cijeli jedan projekt, ko što su Persu stvari, ono. Ja mislim da bi to trebalo proći. Ne mora nužno cijeli, ali pola, ono, ne, recimo, da, ne mogu sve biti, ono. Ma ne mogu, da. Nisi i robot, jebate, ne. Da, tipa tak, neš. Sad ne znam kako će mi ovaj metal rap, ono, kako će to proći, recimo. Ajde, čak me zanima. Zna, ne znam, zato kaj ja znam, gledao sam onog Rick Rubena, ono, kako je objašnjavao kao hit, ono, toliko stvari se mora potrefiti, znači moraš. Čak je dotišao toliko daleko da kao moraš u pravi sat objaviti. Jer ako neko objavi taj dan hit neki, ti si objavio sat vremena poslije, malo će te pojesti. Ono. I onak... Neki dan sam baš čitao, baš naletio na Real The League priča o tome, naš kako je jebene stvari. Htio sam si ga poslat, ali na Real Talk ovoga profil, ali me internet nešto jebo i nisam mogao. Nevjerojatne stvari je League priča. Nevjerojatno, u sat, o danu, kao, nema smisla u ponedjeljak išta objavljivati, zato jer su svi pod dojmom vikenda. Da. Kojiš, nema smisla. Petak, ako nemaš jebenu mašinu iza sebe, nema smisla. Petkom se najčešće objavljaju ti label materijali koji su jaki. Kaže, vikend nema smisla zato jer je fokus na totalno drugim stvarima. Kaže, utorak, koliko sati sad? Ovisi u kojoj si zemlji, u kojem podneblju, u kojem... I ovisi na kaj ciljaš, ono, da. Ali oprosti što te prekidam, ali koliko, jel se opterećuješ tim? Pa ne, jel rekao bi iskreno, fakat ne. Ja sam debelo presto, ono, opće više, ono... Da onak bi htio neš bolje i više, da, ali sad da onak, da lomim glavu oko tog, ne. Koliko ti je bitno da muzika nije stres, nego da je nešto u čemu uživaš, ono, nešto što želiš... Pa, kao osobno što ja slušam ili što izbacujem? Što izbacuješ. A ne razmišljam o tom. Praktički ni ne radim da se nekom to svidi. Ja radim... Eto, da li radiš? Ne. Ovisi, kaj, s Persu sam znao kaj radim, recimo. Znao sam u kojem smjeru će to izaći, no. Ali tipa ova Necronomicon brija, pa sam očekivao čak i ono, puno gore, ono, odazivi se. Zato kaj onak, nije tematika koja je baš svakom privlačna, onak. Očekivao sam da će samo moji HC fanovi to kužiti i takve neko... Možda sam čak i ciljao da će neko van te... Van konteksta repa, ono, čak sam se malo nadao možda na neku metal stranu, ono... Nemoj pokupit nekog, da, ono... Jesi ostvarilo? Neš sitno. Tu i tam mi se neki se javio koji kužim da uopće nisu iz repa, ono, spike, ali, možda desetak ljudi, no. Ali to je neš, 10 po 10, no. Tako je, to bi samo ovoga, sad ono, mogli pod ono, šta znači dobro, šta neko... uspjeh, brojeve, ne ovo. Pa ja mislim da je baš to kaj ste rekao, 10 po 10, buraz. Pa da, i treba biti realan, ono, kaj ja znam. Ako je moj zadnji hit, ne znam, tipa ovog, s Necronomicona, šta, s Jantarom, ajmo reći da je oko, šta znam, 15-20 tisuća, pa mogu biti realan, ono, i reći da ne mogu sad očekivati neke milijune na idućem, ono. Naravno. Možda, onak, drago mislim, bi mi bilo, ono. Gle. Nikad se ne zna, ali nikad ne da, znači. realno. I to isto kao je Rick Rubin rekao, kao ne mreš znati ono šta čini hit, nekad se možeš full truditi, na nekim stvarima se full potrudim,
I onak, ne baš, ne dobijem neki odaziv. Da, da, da. Na neke stvari bez veze, sprnju neku napravim. To se možda nekad i osjeti kad si onak... Sigurno. Neopterećen, nonšalantan, ono, vidi se da to... Pa mislim, onak... užasno veliki broj hitova je navodno napravljeno u rekordno brzom roku, u vremenu... Pa tak onak... nešto, tak je možda i dobro. Tak je možda, ne treba previše tu komplicirati i razmišljati. Ono, lupi vers, ako je dobar, proće, ako nije dobar, neće, pa kaj sad ti tu možeš nešto malo poštimati, ja se napraviti. Fakat slažem. Ja se fakat slažem. Znaš kak je Gucci men rekao, kaže da ne vjeruje u resnimavanja i nadopunjavanja. Aha. I to. I ja to dosta ono, kao tak kaže... Tako je target brio, nikad nije htio popravljati. Da, on je kaže, često kao, čuju mi se lanci, ovo, ono i to, kao boli me kurac. Kao, znaš ono, kaže kao, kažem krivu riječ, boli me kurac. To ono, si Brijan ti isto u nekom real talku rekao, da voliš kad se čuju. Ono. Volim, da, volim. Ja volim i u podcastima to. Ja njemu uvijek govorim, daj da mi se čuje brada. E, kurac nisam ponio ništa, jebate. Ne samo to, nego ono, brada mi struže po mikrofonu. Ono, aha, to volim, jebote, sve. Ja volim baš to sirovo. On, naravno, njemu kao profesionalcu to smeta, ali meni je to... Što ono, me oštro me. Da, njega ubija to. Ono. Tipa, ono, zadnji podcast kad sam se počeo derati, to čovjeku vjerojatno noćno mora, ali uopće se to ne čuje, jebote. Majke mi ne klipa ne, nigdje, goviš, ono. Svačeg se ovoga nagleda, bre. A uf, nisim svjestan da te... A najviše u elementima kad ne snimamo, kad odemo van ili tako nešto, svašta vidi čovjek. To su trenuci koje ne može svatko doživjeti i trenuci koji se ne zaboravljaju. Možda ćemo jednom i o tome pričati, ali kad ono odlučimo da je gotovo sa svim i da nećemo više raditi projekte za javnost. Ej, kad odlučimo zadnji podcast da je zadnji, jednostavno nećemo ugasiti kamere. Ali onak 12 sati. Znači, 6 baterija ćemo još kupiti i nek traje. Da. Neka traje. Možda fali neka nova noćna mora, ono. To mi je jako bilo cool. Ono. Gle. Nije javno spremno za to. moguće. Imali smo, joj brate, joj kako si me sada, ovak si me buraz u... Ja se slažem. Ali sa vremenom rada i kad kreneš, i ja sam se, mislim, okej, on je uvijek tu bio vertikala, profesionalac, ovo ono, a ja sam bio malo drukčiji u određeno početcima. I sve je to ovo ono, ali onda skužiš da jednostavno način rada sa nekim ljudima i nešto jednostavno moraš se prilagoditi kako bi to išlo dosta glatko. Ne bi svima pasalo. Da, kako bi išlo dosta glatko, da ono, jer najviše što mrzimo, ja mislim da mogu reći u svoje i njegovo ime, iako bi on to više trebao mrziti od mene, ali kad mi neko kaže da hoće micati stvari iz podcasta ili da hoće revizirati... Ne, si došao, nema katanja, nema ničeg. Kako se zove podcast? Real Talk je. Bud. Buraz. E, i to me dosta onak svaki put pogodi. I izgubim malo, onak, izgubim dio... A kaj, onda makneš ili... A maknem, buraz, da, ono, da, mislim, kaj ćeš, naće, ja najčešće njemu samo proslijedim. To je njemu, ono, mislim, dio posla, ali kao... Aj, nećemo, nema smisla, da, ali mogli bi dugo o tome, ali da. Jedino što me čudi je da su to uvijek ljudi od kojih najmanje to očekuješ. E, to sam samo htio budemo reći. Poslije, budemo da, poslije evo, o njima. Točka, da. Ali budemo okay. Poslije o njima. Okay. Pomazanje 2013. Znači, samo, sorry. Šta sam te htio pitati dok radiš muziku. Aha. Znači, iskreno, ne zamaraš se ono, tipa ono, joj, ne bi trebao ovo reći, joj, šta će neko misliti, joj, nekad, će proći ova nekad, stvar. Nekad, ali dobro, često volim i provocirati. Dobro, možda u tom smislu jer voliš otići malo dalje. Volim pa, otići, znači uvijek želim neke novo napraviti, negdje sejlat gdje još niko nije bio, ono, ili neke napraviti kada još niko nije napravio, ono, mislim. To je okej. Okay. Kad ćemo nekronomiku, onda ću to isto malo bolje objasniti. Uglavnom, da, ono, ne, par put se snimamo, ono, kao, ali fakat to trebam. Jel bi možda sam malo too much, možda sam malo pretjero, ono. Ali to kad imam te sumnje, a kad se probudim onak na brijan friško ujutro, ma kaj sam, pa pre malo sam, to je još pre mekno, ono, to ide još tvrđe. Dobro, okej, okay, tvoje neki stvaralački rad je malo rubni i je ono to tako da kužem kad se to pitaš, ali kao u smislu, ajmo sad reći kao... glupo zvuči, ali komercijalnog uspjeha. Aha, pa... I kao, kako će neko, da li ovo, da li te to onako u samom radu muzike
kao u samom stvaranju muzike, da li na te to ograničava ili ono, na moju brate, sreću, 200 ne. Pregleda ili 5000 ili 15 bodnika. Na moju sreću ne, ja sam spreman na neuspjeh. I onak, sve šta bude iznad mi je onak oduševljenje, već sam, spreman sam da će biti flop. A kaj znači neuspjeh, Buras? Pa ono, nepopraćeno, nula, znači ono... Koliko? 30 pregleda? Ne, neću tu više ni u brojkama ono, da. Pričati ono nego... A kužiš, jel kužiš šta, će, šta znači kao, znaš ono, 500 pregleda po pjesmi pa i da, tebi dođe mislim, na... Pa da, sve ispod 1000 je smiješno. Briješ? Pa da. Tako gledaš, a? Pa da. Mislim, to sam samo ja, ne moram se značit. Ak neko ono, ne, da, jasno, da ga sad ne razvjerim. Jasno, jasno. Da. A tipa, znaš ono, tipa... kada to formuliram, ova, znači, da li misliš, pošto znam da, da ovoga i svoj, ono, i CD, i merch, i da, svašta da, da. Nešto, i dosta nastupaš, i ovo, ono, i to, koliko misliš da je to bitno? Znaš, kao, kao ja, sam uvijek, ja sam se uvijek dičio tim da kao back in the day sam imao jako ono, u jednom trenu jako malo pregleda. Aha, imao sam jako puno, onda sam imao jako malo, sad sam okej. Okay, u mojoj glavi, kako, ko, znaš, ono, ali kao da, kao i ja, ali ja sam kao na koncertima imao dosta ljudi, znači ja sam od toga živio, ja sam to, znači, kad bi nešto prodavao, kad bi... Meni je to bio pokazatelj, znaš ono, ja stvarno živim od toga već 20 godina skoro. Je, to je manje. Bolji pokazatelj, džabe tebi ne znam kakvi pregledi, ak ne mreš napraviti live gdje će doći barem 100 ljudi, 50 do 100 ljudi. Ono. Bar. Da, onda jebeš te pogledaš, da, šta će ti pogledaš za džabe. Znaš, neću koliko... sad imenovat neke artiste, ali ima ih koji imaju brdo, brdo pregleda, a kad trebaju live imat... Prvo, uopće nemaju live. Ili to. A drugo, ili kad to. Imaju live, jako, baš, ali baš jako slabo odaziv. Da, ono, ili onda tu ljudi. Sve playback, sve flop, sve dobro, loše o tom, i ono, sad, o tom potom. Da, ja to, isto da. Više ne repam na bitove, to jebi ga, star sam i debel, to je sad drugo. Da, ali ja sam kao, počeo na refrene stavljati. Okej, okay, ali kao i dalje live nastupam, nije da ja šutim i otvaram usta i dalje je to, ali ono. Ma da. Ali kao... koliko misliš da su, koliko misliš da je zapostavljen taj dio repa danas, karijere kao artista, artista kao, gdje se ljudi kao pregledi, okej, okay, Buras, super, da. A kao, ajmo vidjet live, da, kako nastupaš, kako život, naš, na ajmo vidjet odaziv, ajmo vidjet, da, tako je, na teren je, na teren, da, ajmo vidjet merch koliko prodaš, ajmo vidjet, znaš, ajmo vidjet fizikaliju. Na to sam se isto htio referirat, kad već spominjaš merch. Ne, onak, prodavao sam CD već i za bolesničko pomazanje, recimo za sve zabrijanja ga nismo napravili, XL ga nisam radio, ali sam za Necronomicon smo ono, Bero ja 100 komada napravili, sve smo prodali ono. To mi je puno draže od bilo kakvih pogleda. Pa je, pa je. Zato kao je opipljivo, je, ne? Ti, ti možeš vidjeti. I onaka ti se javljaju ljudi ono i kužiš, znam da to možda, kaj ja znam, kužiš, 10 eura je bio album, onak. To je dosta, ajmo reći, ono, jel, ne znam sad, nisam baš pratio kak se kreću cijene, ono, ali nije to baš sam, ono, nije malo, hoću reći, ono, znači, to vidim da neko fakat, ono, cijeni poštuje ili voli to ili ne znam iz kojeg razloga to kupi, ali svaka im čast, kogod je dao, ono, svaka im čast, ono. Jebeno. E, i da, da se još pohvalim, radili smo i majice, ne znam koliko se dobro vide. Ali uglavnom, za taj Necronomicon album, kak sam radio 10 pjesama od 10 demona, svakog sam dao nacrtat. To je crtao jedan lik ovaj, iz Njemačke, frendica me spojila s njim. I ništa, ono, ovaj, super mi je to odradio. Ono. Jebeno, Persu. Jest, jest, da, Persu. Ali meni, meni je Persu. Jest da sam platio fino, ali čak sam jebiga, i... Brate, čak mi ona sredila, on je... Chan ili Temi se zove, ne znam, linkat ćemo ga negdje već, a imate na mojim pjesmama na YouTube-u dolje u linku. E, kako si osjetio? Moći, Buras. A to je već praksa je, ono, vidiš kad je gost žedan. Profesionalna deformacija, Buras. Niš ti ne brini, Buras. Ovaj, uglavnom i da, i te majice su dosta dobro se okrenule. Ono. Odlično, da. Čuo sam da si ono na eventu gdje smo nastupali da si ubio. Koje? S majicama u Rođi, ili? U 12, sa majicama, u Rođi, da, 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 to isto bilo ono neočekivano. Onak, ponio sam tipa 15 komada majci, sve se rasprodalo, ono, to jesu onak, kaj znam, nisu veliki brojevi, nije to puno para, ali... E, ali,
Ali mi je jako lijepo bilo. Upravo se o tome radi, znaš. To mi je najgore kaj... mislim, najgore, Buraz. Najbolje? Kak da ti kažem... sve se tak kužiš iz obličilo. Di mi se kao u svojim glavama uspoređujemo s Amerikom, Njemačkom, ovo ono. A da. Aj sad razmišljaj, ne znam, brate, ne znam i nemoj me sad držati za reč, ne znam točno. Prodao si 15 majica. Da. Računaj da je majica 20-30 eura. Bila je 30 eura. Da. To je 450 eura. Da, da, da. 450 eura, to. Znači, samo sad malu, ono, radim, 450 eura. Da, mislim, to je. Imaš... Pričam gluposti, nastup 2 mjesečno za 100-150 eura, karikiram. Da, da. Frende, ti si već zaradio hrvatsku plaću, realno, samo od toga. Sad zabride da, još bar nešto svaki radi. Mjesec takav, nije svaki, to je bio ne, dobar mjesec. Ali ne znači da ne može, brate, sad zabride. Znaš kako ja ću nam u glavi, da ti Buraz za 300 kuna, 40 eura, prodaš 30 nečega mjesečno. Buraz, ne pričamo 3000, 300, 30 nečega mjesečno, kao artist koji u jednom trenu izradi svoje, izgradi priču. Ja uopće to ne vidim ko nemoguće, uopće. Je. Mi pričamo o mizernim, a tebi je to dovoljno? Je. Pa nešto još tu sa strane, uvijek svi smo on, nešto tu, da, nešto odiš, mislim, zdravi dan, nešto skasloš, nešto, kako god hasel, ne mislim nužno na kriminalu. Da se razumijemo, a nikad i dalje ne želim, nikad nisam ni htio neke bijesne love ono, od repa. Ali bi mi bilo jako lijepo da si mogu platiti rentu i hranu da. I da mogu raditi dalje novu muziku. I da mogu spotove platiti koji postaju sve skuplji i skuplji, tako je. Ali o tom potom. Ne, spot treba biti posebno. Mamu im jebe, mano. Užas, užas. Gotovo ovaj jedan lik tu u bijeloj majici, mamom mu jebem spotom. Za kruh nemo. Da. Sva sreća. Pa hvala kome! Kojkanu šta nas pravio, brate, i mene si iznenadio, Za našeg brata, jebote, možda ću mu uzeti ovo. Neću, ajde, dobar sam čovjek. Dobar tek, brate, užive. Ne znam si ikad je ovo Kojkan? Čak mislim da ne. Čak mislim ne znam šta propuštaš. Ja jesam i odličan. Da? On je nekoliko puta imao čast, jest. Priliku. E, prije nego ovoga krenemo, da ne bi bilo. Aha, čisto da se nađe. Ma jebi brada, zajebam. Toliko često me jebe brada. Aj sad je još okej, ali znam pustit fakat ono brutalno. Da. I onda ne mogu na kebabić. Kad pustim dužu bradu nema šanse. Da, to je kaos. Ja recimo nisam čovjek koji to spričava. To po majci, kan, po hlačama. Kan to kaže, i za sutra nek bude. Tako je. Kao to je za poslije. Da vidimo kaj ovo. Samo rokajte, samo rokajte. Ne znam, ja sam nekako ušao u kobalt. I ovoga, sviđa mi se potencijal koji mi daje. Potencijalna, dobar tek jebote, odlični burgeri, odlični burgeri, fakat. Ja i Joga već neko vrijeme tamanimo, ja mislim da cijelu ovu sezonu skoro tamanimo. Na tu i tamo ja presjećam s nekim. Ma ja brinu da si jednom. Dva put. Da, u ovih 27 epizoda, tu i tamo, da. Tortilja, Buraz. A to je zato kaj malo kao pazimo. Ovoga, ali da. Slobodno ti samo jedi, ja ću malo ovoga... Da, bum se svako malo. Ma nema, ja moram u kameru, s par ljudi kao. Ne, ovoga... Da, ja mislim da je, to sad o čem smo pričali, merch, zarada, ovo, ono. Mislim da ljudi apsolutno krivo gledaju na to i mislim, na što ja najviše mislim da je problem, kao nekakva šablona, nekakva... Pa, Dubrava. Neka šablona koju ljudi prate, dok ja svima, fakat s kim god pričam i mlađim dečkima i to, kad sam u društvu i to ili mi se jave ili tako nešto, fakat dosta često i uvijek kažem, ali kao, jebeš sve to, kao ne, nađi svoju nišu, brate, kao ne. Kao, mi smo znali kako neki podcasti funkcioniraju, ali ja sam ušao na svoju briju s podcastom i sponzorima i to. Pa? I nekako nađi šta tebi, kao, ali ja nemam brojke ko Grše, pa nema niko. Ne veze. Znate, jedno Grše ima brojke ko Grše, mi nemamo brojke ko Grše. Ali nađi svoju neku nišu u tome, kao, nađi svoj način. Kužiš, svi su nekako, ne, to tak treba bit, kao, ne? Ma ne, treba probat i treba biti spreman na neuspjeh i fail.
Ali opet, već opet, startu šta spreman. Znači neuspjeh? Ako uđeš u minus, kažem, ne? Pa da, to je. Ok, to je neuspjeh. Okay, mislim, pričam, no. Neuspjeh, da. I treba probat, ako nećeš probat, nekad ne znam. Koliko misliš, jer sam pod zadnje relativno stekao dojam da si se dosta ubacio u to, a koliko misliš da je bitan branding za samog artista? Pa je. Sam kaj ono, ja isto malo skačem, malo idem u mrak, malo idem u veselo, ono, sada cijelo ne, vreme okay, radim. Ne, okej, brate, ali ti si kao bolest, ne? Dobro. Ti si kao bolest, ne? Dobro. Ti ne moš raditi happy, dead, family muziku. E, pa to sam si, kad sam to ismišljio, rekao mislim, sam... Mislim, jako, meni bi to bilo jako zanimljivo. Rekao sam, skucat ću si to ime namjerno, da nikad ne mogu išta komercijalno raditi. Okej. Okay. Iako, ja... bolest, fit, dara, buba, mara bi gorilo, bolest. Misliš? Ja sam baš bi prvi to kliknuo. Ja sam baš bio nikad nećeš na radiju. Ja bi prvi to kliknuo. Ja sam baš bio nikad nećeš na radiju s tim ne, imenom. Buras, pazi, ovi zidovi duše imaju više nego ti. Pa Buras, pa to kagavi, kagavi vreli 16 izbacio Buras. Kaj si ti lud, jedini koji zna stvari od Dare Bubomare, ali to bi gorilo Buras. Ali kao, okej, okay, ali ti si bolest. Da. Zoveš se bolje. Radiš da. Muziku koju radiš. Da. I koliko god, nevjerojatno, sigurno, zatvaraš puno vrata, da. Ali toliko dobijaš prostor za vlastiti branding, za nešto što je ono, evo, majicu koju si pokazao, platio si čovjeku dobru lovu da ti svih tih neke da kuš. Opet je playground s kojim se možeš igrati. Mali, ovo sam htio, ovo sam rekao, ako niko neće kupiti, ja ću nositi te majice. Tako sam je. Ću ih nositi, ono boli me kurat. Podijelit ću ih na kraju rana. Ne znam. Je li dobar burger, Boris? Jeban je. Sam neću sad, kad počet turterat, nek svako malo ovaj ću zemljati. To ti sad, to ti odluči. Neću mi je. Okej. I kaj se tiče spotova, žao me da nisam ranije ih počeo raditi. Recimo, žao me da bolesničko pomazanje nema nijedan spot. Da, da. Tad sam se dosta bojao. I možda s pravom, mislim da ne bi bio tak dobar spot. Pogotovo zato što kad repamo nad naravnim temama i svem tom, i ne mrem ja, kako bih rekao, repat everyday life spot se snimit. Kao ja sad tu šećem pred zgradom, a repam o nekim fantazijama, o bićima, o ne znam, nekim pojavama i tako. Zato mi je bilo malo u kurcu, ali sad sam skužio da ne treba biti, ono, možeš naći napraviti, ono. Tipa na ovom, na Necronomiconu, nisam znao kaj bi di bi, i upoznao sam neku ono frendicu, to je sad ne frendicu, ono nebitno, i ona je radila u escape roomu. I došao, vidio zajebancu, ja i vidim ono, pa to mi je set. Kaj to je to, li? Gotovo. Ono. Pa mi smo ono, Paul Shock Knighta snimili. Morao sam iznajmit samo na cijeli dan te prostorije, no. Na. Ali jebi ga, šta sad, bar sam imao mir, ono, i mogli smo to napraviti. Pa da, pa, vrat. Ti escape roomovi, mi smo sad snimali Shug Knighta, tamo smo snimili zatvorsku scenu, da, uredsku scenu i ono ispred one prepoznavanje i to. Znači, s tim da je samo je zatvorska scena bila dogovorena, ovo smo vidjeli usput i ja onak... Pa znam, ali gdje bi to dobio? Ja bi sad morao to ili radit sam, zašto sam sakat, ili bi morao platiti nekom, aj mi sad ti tu napravi neku scenu zatvora, da mi možemo 20 sekundi se snimiti u njoj. Ono. A, 20 sekundi staviti u spot, ali... E, pa to da, to sam. Ma da, ali ovoga, upravo to, ali samo treba biti kreativan, treba kopati, treba... A mene je to užasno počelo zabavljati, užasno. Je, pa vidim. To mi je cijela poanta, znači pa ja meni radim... je zadnje najbolje Pablo. Pablo mi je fakat ono to gori. Sad, to si sad otišao daleko, to je... To je baš, a to je bilo baš jebanje, Boras. To je 5 mjeseci vidim, planiranja. Vidio sam. 3 dana po 12 sati rada i ono, to je jebanje. Vidi ono. Se, vidi se. To je jebanje. Vidi se, da, vidi se, je. I drago nam je, najbolje bi bilo da se ne vidi nakon svega toga, ubio bi se, ono, ali da, pa mislim, nije Shug daleko, ono, mislim, je, okej. Okay. Baš je friški možda relativno. Ko, Shug? Da. Pa jako friški, ono, kako mi friški kao u stislu... Pa dajmo vremena, ko zna kaj možda... Ne, po brojkama ne, ali spot kao spot je isto, brate, koji hrvatski reper ima scenu u zatvoru? Ne znam. Ja mislim. Niko je. Ja bih rekao niko. Niko je. Ja bih rekao niko. Niko. Ne znam čak niko, sad ću možda ispraviti, ne, ima sigurno neko Cadillac. Mislim da Knez, onaj renta Cadillac, da je on nešto ima. Sad nisam zihir to Cadillac, ali nešto da. No. Ali uglavnom jebali smo se oko tog spota, care, ja imam fake čelavu glavu koju su mi sat i pol vremena radili, gdje mi ekipa kaže da imam masku za kupanje.
Znam, prva misla mi je bila zakaj se sam nije ošišao na čela, ali onda sam rekao, pa zakaj bi? A je li moguće da si to pomislio? Je, odmah je prvo. Zato kad te se sjećam, prije si znao biti čelavo. Brate, 12 godina sam čelavo. Dok je bio Meksikanac. Tako je, Hektor. Ali kao neki dan sam baš pričao s friendom. Zaki se nizio, skoro sam odplašao, stresao glavu, ali rekao kao, pa upravo to je poanta, buraz. Pa znam, ali odmah sam se prešao, da, to da. Je bilo jasno. Pa zakaj ne bi jebate? Kako je rekao jedan gospodin, ni periku nije znao nabaviti. Ali naće ovoga, mislim, to je samo dokaz da nešto dobro radiš, nekad god nešto ovoga. Naće mi je bilo di kao, nabavio je jeben Cadillac za spot ovo ono, ali nije bijeli. Da je bijeli, bilo bi uvjerljiviji, da. Da, jer kao Šug i ovi nisu crni kadlak, nikad to nije postajalo, samo bijeli. Ma da. Da, u to vrijeme uopće nije bilo crni kadlak. Ne, nije postajala crna, da. Ovoga, ali kao, gledaj, to je samo naš, kao sve to ide u svom nekom smjeru, ali da se vratimo samo sekundu. Neoko u zadnje vrijeme, meni je baš ti spotovi su mi zabavni za i hvala Bogu imam njega, koji je jako otvoren i ono, ja uvjerljivo stojim iza ovog što ću sad reći, da su njegovi najbolji spotovi moji. Da njegovi najbolji spotovi su spotovi koji su sa mnom. Brate, može on pričati kaj hoće, ali ne može pričati jer jede trenutno. Ali ovoga, zato jer najviše je tu truda i rada. I kreative i sa strane, ono, ja ga malo drilam, ko u vojsci, ali friend zna se kad i kad, naravno, ne spriječi to njega da on kasni i zaboravi opremu, ali imamo vrijeme kad šta je to. Meni je to jako zabavan dio muzike. Je, i, ali postali su nekako, lakše ih raditi nek prije. Kaj znam, prije nisam radio spotove i onak imao sam onak feeling jako komplicirano, teško, zamršeno, pun kura sparati treba je tak. Na svu sreću sad danas nije tak, ali recimo bit će interesantno kad AI još malo napreduje, kak će to biti, može ti on složiti spot. Ma znam, ali ja uvijek mislim nekako, ja sam ono stara duša koja vjeruje da, to, ma ali ne, ma ne može ja ne. Mislim da neće to imati duše nikad. Neće. I da ono... Ali će biti zanimljivo i zabavno sigurno, bit će. Sigurno, ali ne može to dobiti. I nije čak iskreno ni do toga, da se to i razvije, da to bude triput bolje i to. Jednostavno, to iskustvo, taj doživljaj koji doživiš, recimo kad ja i on snimamo spot, pa odemo kao na ručak, pa se napijemo, pa odemo, ne znam, meni je to nekako, naš, pamtiš to. Je, je, je. Više nego onak, i ja bi u bijeloj, naš, ono, nekako, ono, jednostavno, ne znam, taj, to je neki dio muzike. Sigurno pamtiš moment kad si stvarao neku pjesmu. Da. Kad si ju snimao, možda se nešto desilo, nešto zanimljivo, možda, pa poslije ideš snimat spot, pa... Je, evo, scene koje se sjećam, ono, ja i Penrik snimamo za set za brijanje i baci neko od nas neku foru i svi se počnemo ono, ubijati od smijeha i Šolet i nogom lupi dolje po prekidaču. I cijela stvar flop. I nije se niš sjevalo. Onak, zbedirali smo se, ono, ali kaj sad, snimiš? Aha, snimali ste stvar, ne spot. Stvar, pardon. Ne, ja sam mislio da mišljam spot, jer ovoga spot je, za ljudi koji ne znaju, u jezgri, ono, Klake, u centru gdje ste spot snimali. Aha. U centru Klake. Dobro, koji spot? Set za brijanje. Da, praktički, mislim, brate, u zgradi, jezgra. U frizersku. Da, ne u zgradi, u jezgri, brate, ono, tamo. A dobro, nije sve za kameru, ali ovoga, zašto je ta zgrada bitna, ljudi Klake znaju. Znam, da, ali nećemo. I šta je to, nećemo, da, i da. Kao, i onak, kad sam vidio taj spot i sve onak kao, znaš, ono, ne možeš izbjeći kao neke lokal patriotske osjećaje. Je, i da se vratimo na lore, znači 2013. Bosničko pomazanje, 2014. Set za brijanje. Da se bacimo na šta? Lore je kao priča iza, povijesna priča kao nekog vidi nečega. Vidi sociologa, buraz, a? Lore a to je engleska rings. Riječ. Lore of Rings. Lore. Lore Voldemort. Da, je, ali to je lore. Šta radiš, imam u ti jebem šta mi radiš? Mogu bi ja probat malo te vodke. Naravno nisam da bi nikad mogu. Kobalt probao. E, probat ćeš sad, ja mislim da ovo zadnje što imamo. Tako da, čaša je to negdje iza doktora, ja mislim da nas čeka... Doktore! Od doktora za doktora. Morat ćeš poradit, mislim da si jednu sezonu radio i kao konobar.
Pa bi te zamolio. Dvije sezone sam radio. Opa, opa. Na malom Lošinju, da, opa. Daj lijeka, doktore. To mi često mi pišu. Uglavnom, jako, jako zabavno. Možda najzabavniji projekt koji sam radio je stvarno bio Sred za Brijem. Da. Pogotovo sama ta stvar nas je posvud otfurala. Ali i zvuči tak. Cijeli album je jako zabavan i vi ste mi jako dobar spoj. Mm-hmm. Mislim, i družili ste se privatno. Da, gro. Išli po svuda. Radili sve i svašta ono. Kao u smislu, kad si rekao daleko nas odvelo, u smislu kao nastupa? Pa da, jer smo često, to nam je bila kao main act praktički, ona ta stvar. Što je bila? Main act. Aha, jebeno. Pa da, ima smisla, da. Da. Ne znam, ono, dosta smo sa Tremovcima išli okolo. Bravo. Po Sloveniji, ono. I osim toga bili smo im predgrupa ono, na njihovom povratničkom u Domu sporta. To se sjećam, to sam te isto. To mi je ona, malo ljudi zna zapravo za to, jer nismo se... To je relativno rano uletilo, ono, oko 8, tako ne. Ja sam bio u prvom redu, ne znam da se sjećaš, još sam ono jako raspoložen. Uh-huh. I uletio sam utra i vidio sam tebe i neke, mislim da si se derao neke, ono. Da, bilo je zabavno, gro, ono. To je bilo... Da, uopće mi nije ovaj... Nevjerojatan event, ono, fakat. Da, pun kurac ljudi. Nevjerojatan event. Pun kurac ljudi, ja se moram jako dobro smirivati, fokusirati. Ozbiljno. Pa da, ono, kužiš, ono, neki imaju druge načine, ja ne pijem prije nastupa, ne pušim prije nastupa, ništa, uvijek trezan. A poslije, kao sam. Poslije ide lom. Ono. Jeban. Da. To je nagrada ono, za... Da, točno da, to, točno da, to. Moram se, ono, je, isto stvar. Toliko isto sam, stvar. Ono, prođen toliko stresa, moram to nekad izbaciti. Isto stvar, iako ja čak i prije, Nekad jesam prije, ali ne volim se, mrzim se, krenem fufljat, krenem petljat, zaboravljam tekstove i tako, ono, je, mrzim to, ono, ne znam se ni kreta dobro i sve izgleda, ono, pa pijano izgleda, no, ne volim to. Ono. Kužim. Uglavnom, kaj sam zadnje... Da, taj nastup, ono, show jebote. Ali zapravo, kad razmišljam, sam se nekak isključio. Kad ta svjetla sad krenu, ja ne znam da se tu 100 ljudi ili 7 Ne vidiš kurca. Ne vidim kurca, izbacim ih, ne postoji niko, tu sam ja na bini, izvodim svoj show i sam želim da prođe bez greške i to je to. Super. Tako da, zapravo taj spot mi je bio i prvi pravi spot. Premda smo bacili neki 40 session za Doki Doka. Mm-hmm, mm-hmm. Taj to dobro, sjećam, taj ono sa svjetljima. Da, to je kod ono, Šoleta. Ono epileptično, ali da. Kod Šoleta u Bircu. Još smo rukama, to ono, stvarno. Dobro da nije prekidač neki iskočio, ili neš? Čekaj, vi ste kao po prekidaču, Isus, kakvi legendni, po prekidaču. Šadao za lika koji je radio to cijelu večer. Da, bilo je ludo. To je dobro prošao taj session. Onda smo još imali neke sitne spotiće, ono kao 40 Hot. To ne znam da si vidio, to je totalno prespavano. To je možda jedan od prvih Tiborovih spotova, on nam je to radio. Ono. Onak ti je u četiri kadra ti je podijeljeno. Sjećam se. Tu smo Pendrek i ja lobili i Bero se na nekom konjeću drvenom sjećam se klacka. Sjećam ono, se, da. To je Tibor radio? Da. I to smo bili u klaonici, mi smo imali prije studio tamo. Studio u klaonici, da. Da, ne znam jesi, znam da je Jopa došao. Bio sam ja jednom. I ti si bio s njim, da, sorry, kad se ne sjećam, ali njega se sjećam je li došao. Mislim da nisam s njim bio. Aha. Mislim da nisam s njim bio, mislim da sam nešto naletio od nekud. Mm. I bilo je nekad full čuo, onak bilo vas je 30 unutra. Da, bio je velik studio. I nešto mi je, naravno, da, i nešto, ali... Znam da sam nešto bio i nešto snima, tu ovo ono i ja nešto okej, okay, otišao van, ispovraćao se i zvao taksi, otišao doma, tak je nas bilo. Jebi ga. Ali s nekim sam došao, mislim da nije bio Jopa, a mislim koji... Klasika. Pa klasika, da. Ono, utorak. Da. Evo, će on zna to ovo? Pa ne znam, Buraz, ja sam znaš kaj, zaštitu. Ja mislim pa mislim da ne jesi natočio kog je ništa, realno, ali ovoga... Ja tak pijem, jebe. Ti tak, kaj tak piješ? Sve. Sve. Šta ok, je? Sretno, Buraz. E, ništa, da. Samo ti pij sve. Neka uglavnom, hvala ti na ovom intervjuu. Ko preživi, priđađe. Da, kaj. Kaj, pa tek smo počeli. Je, tek smo počeli. Ti si upravo završio sve. Da. Pa ne znam kak je, kaj je fakat jaka tako. Pa ne, pa čujemo se u srijedu, u iduću kao. Dobro, gledaj, sad tek počinje show, sad će tek biti. Čekaj, samo malo. Aha. Dobro, imam ja što nešto, jedva čekam da dođemo do toga. Opa, jebote. Krećem proljevat. Znači, lagani, ozbiljno, odmah. Znači, show počinje. Lagani znakovi. Mm.
ajde, malo ćemo preskakat sad, jer smo jebi ga preskočili sve kaj možemo. Ali ovoga, čisto me zanima tvoje ovako osobno, subjektivno mišljenje. Ne znam je li bi ubrojio Luke Haller u ovo, zato kaj je najsvježiji dobro, pa potencijalno. Dobro. Ali dobro, rekao si da je dosta tu nešto tekstova od prije, nešto da, jako puno nešto reciklirano, okay, da. Reciklirano, da. Koji bi rekao da je od tvojih solo albuma, izuzevši set za brijanje jer nije sol, koji bi rekao da ti je najdraži album? Pa osobno Necronomicon, ali Bolesničko pomazanje i dan danas me ljudi ono... Zato kaj je prvi? Pa ne zato kaj je prvi, nekak je, ne znam, sirovje, ne znam, čuješ tu neku sirovost, tu neku glad. MC-evsku glad čuješ. Je, odgovor, i ne možeš to izbjeći. Ne mogu, ne mogu to više ni rekreirati. Ne možeš, ali nekako, ne znam zato mi je... Možda zato je najsvježiji trenutno, najnoviji, ali Luke Haller mi je nekak, ne znam. Fakat je. A ne znam, znaš koliko me se dojmila ta Persu pjesma? Baš mi ja nek... mislim da je najviše zbog nje, ona. Aj ne znam, ja mislim da je. Još druge. Mislim, dobro mi je i ona u šumi, ono, kaj si u spotu, ono, i to mi je isto okej, okay, ono, to je prvi, ja mislim da si izbacio, prvi spot s tog albuma. A, ono, ono je kuće, di šaram zidove. Da, mislim, dobro mi je sve, iako, iako ti i ja smo totalno različiti po pitanju stvaranja i muzike je, i vjera, mislim, iako sad kad pričaš... slušamo drugačije stvari. Ne. Pa, ne znam baš. Sad kad si rekao, u početcima da, su jako blizu. Da, ali sad ja recimo zadnje kaj mi je najbolje, i sad baš me zanima kog se čuje, ko ti je dobar od ovih, ali Lil Ugly Mane, Suicide Boys, Suicide Boys znam, da. Tyler, The Creator, ali dobro, to on je malo, znam, malo još stariji. Dobro, iskreno, niko od njih ne slušamo. Da, znam za sve njih, ali nikog ne slušam. I ne. Kaj ja znam, ko bi još tu ušao, ono... Sad zadnje slušam City Morgue, recimo. Aha. I njih bi ti volio pustiti, pustit ću ti ih poslije, ono, baš me zanima, ono, to je taj neki novi džir koji želim raditi. Kao taj neki tak metal, nešto. Da, tak da, neizbježno je već unaprijed reći da i veliki su influence, tak da će biti takav neki zvuk. Opet želim zadržati svoju neku originalnost, ali neminovno je da njih, ono, ne nikako kopiram, ali da su veliki, veliki ono, influence na to novo kaj želim pokušavam raditi, definitivno jesu. Ono, no. Gledaj, mislim da svaki artist, htio to reći javno ili ne, ima influence, ono. Mm-hmm. Jer, hvala Bogu, danas muzike ima više nego ikad. I ti možeš doslovno, nekog uopće nije mainstream, popularan, nema nijakve brojke, jel, ovo ono, može utjecati na tebe, ono, naši. Meni, naš koji recimo, mislim, ne bi se po muzici nikad rekao kako radim, a koji je meni ono influence kog ja obožavam, recimo, šta, uvijek kad kažem ekipa je ono kao koji korat. Slim Thug, ono, meni je Slim Thug. Slabo ga slušam. Ali znaš za njega? Čuo za njega, ono, Houston, ovo, ono, meni je sigurno, on takav ono. Car, buraz, da ja tebi to ne znam objasniti. I ej, ono. I zaboravio sam Skim as the Slum God, no. On ti je, nema jebat. Pa no, čuo si, znaš je zašto jebate. Ono. Ne. Pa refren od Persua, ono. Jevim ti mater, da. How are you feeling, bro? Jevim ti mater, da. Neko je to negdje čak i da, dalo u komentarima, ali negdje neko pisao, da jebate. Ali samo su me prve dvije inspirirale, ovo sve drugo... Dobro, flow, ovo ono malo... A da, ali to ti uđe u posvijest. Nisam ja sad namjerno išao, nisam ja sad namjerno čuo stvar, pa rekao, e, to ću ja sad. Mislim, vjerojatno jesi. Ne znam. Ma jesi. Ma ne. Ma je, brate, kao nisi u jednom trenu skužio da je to to. A ne, skužio, jesam. Jesi mako? Da. Jesi maknuo? Nisam. Onda si namjerno, brate, pa zato jesi onda namjerno. Onda si ali, jesi. Ali da, ali je stvar u tome da, aj prestanimo se lagat, buraz. Veliki umjetnici plagiraju. Ko je to rekao? Ja, znate ko je to rekao? Picasso. Poznato mi. Vidiš ti Picasso malog, a? E sad, možda sam fulo. Kaj nije rekao još najbolji umjetnici kradu, ili tako nešto? Tako nešto. I plagiraju ili kradu, da. Tako nešto. Ne. Mislim da je rekao, veliki umjetnici plagiraju, a nešto još kradu. Tako nešto, ne, no, mislim, možda sam sad čim ti možeš reći, on me inspirirao, to sam tamo uzeo, već tu mi je dovoljni shout out, ono. Kad ti absolutno, kreneš absolutno. Skrivati, laga da si absolutno. To tam, to je da, već druga stvar. To ne respektam nikom. Jednom, sad si mi baš bacio Denira iz Svječnjega, reper iz Srbije. Da, okay. Mislim, sad je već u Austriji neko vrijeme, ali i ovoga... I doveo sam ga u Zagreb na nastup kao organizirao u onom Londoneru i frajer meni nešto mi u nekoj priči u ono, separeju i sad prije nastupa i nešto i frajer mi kao da ti refren otpjevam kao za novu stvar. Dobro. I frajer mi otpjeva refren ono Tupac.
Ali ono, ono... Ali copy-paste to translation to creation. Ne, melodija. Melodija. A, i ja ono kažem kao... I sad ja kažem kao, pa tu si ukrao tu paka. I kaže on, nisam ja niš ukrao, borac. Ja sam inspiriran. Kužiš, i treba ti vremena. Pa je. Znaš, kad si ono, klinac iz kvarta, ovo, a zapravo da. Onda poslije kad skužiš kao inspiriran, kao, znaš, kao, koliko tu ima melodija, koliko to slučajno može ispast. Znaš, da, imaš, par, isto mi, već... imaš par tonova, nismo mi reperi, baš pjevači, znaš, pa mislim, pričali smo već u par navrata, tipa ove sve moderne, ove u srpske pjesme i to, Frendi, ti to doslovno, ne znam si vidio, imaš na YouTube-u videe gdje ekipa ono mijenja bitove, stavi bit, karikiram od Relje na Devita, pra, sve sjeda, sve identi, sve ono, kojiš, to je par tonova. Kužim. A to su ti neki tonovi koji jednostavno ono, kužiš, padne i klika i to je to, jebi ga. I sad ti kao, naš ono, kopirao si, mislim, pod influencom si. Je. Yeah. Sigurno. Pa meni je ti bitno znaš da kvarti, se... sigurno. Pa ne, meni je bitno da se daš shout out, dakle, te neko pita ono da kažeš ono, to me inspiriralo i tako, ono. Tipo ovo kaj si sad napravio, da, to je pa da. Pa mislim, ali kao, mislim, nekako mi uvijek to djeluje kao da smo mi ono, puno niži stadiji kao da je to u redu da si inspiriran slam gadom ili kako se već zove. Znaš, i kaj je tu ono, ali mislim, znaš kaj je najbitnije od svega? Da ti je stvar jebena ono, kojiš, to je poanta, pa je. Tak? Je. Eto, ništa, fala, vidimo se. Kao, vidi, on i vodku i pivu, buraz, mislim da sam si našao ravnog. Da, ja baš gledam, stavio je pivu točno ispred sebe i smeta. Ja sad sve nekako gledam kao, ma neće više pivu pit, da ju makne tamo do kraja stola. Volim i mi hladno. Volim miješati ono, ali mislim dobro je, mislim da sam dobro. Si našao ravnoga, opet s druge strane, ne znam, znači, kje su ljudi liki svake, realno, ne? Znači, probao sam ovaj monster, odvratan je sam po sebi, ali u miksu s ovim nije mi loš, pa ga nije loš. Da, mislim, on se šali, monster misli da je ovo najbolji kaj je pio ikad. Ovaj mango mi je... Šuti sekundu, misli da je ovo najbolji monster koji je pio. Hvala vam na sponzorstvu. Hvala monster. Ovoga, da, hvala monster. On se samo šali. Šalim se, ovoga, ja sam šaljen čovjek. Hvala, ali da, sa vodkom je odličan. Mm-hmm. Iako je meni ovo najbolji monster. Iskreno. S vodkom? Ne, mislim. Bez vodke čak. Najbolji mi je monster. Onak meni, meni je mango loko. Mango loko, a? Mango loko. E, daj samo pivo stavi kraj ovog drugoga. Taman je ispred tebe i ovu kameru kad imam to. E, tak, tu ga drži, može. Tu ga drži. Da, živcira me lagano. Tu ga drži, naš, ono, a i pivu je, isto. Taman ti je ovak posred tijela ti ide, pivska boca i... Kad pričamo o profesionalnoj deformaciji, jel? Da, da. Profesionalna deformacija hoda, bore za vas. Ovoga... super mi je jebote to kaj si sad rekao, ono. I super mi je kako otvoreno pričaš o tome, jer mislim da bi se općenito i to je, mislim, pogotovo ja imam feeling, ispravi me, možda znaš više od mene o tome, ali dobro. Mislim da je jako puno domaće trap scene izgrađeno upravo na tome. Okej, okay, sve ne si bi, rekao, ne bi, ne sve si rekao. Komentirati koliko sumnjam da je tu puno copy-paste-ova, doslovnih tekstova, ono, koliko to čujem i osjetim. Je, fakat, ali fakat je, ali kao, ja to nikad nisam gledao ko... Fakat kao... Onak nekad je malo tužno, no daj smisli, barem nešto svoje, barem malo. Okej, okay, uzmi dio, ali onda daj svog nečeg unutra. A ne ovak doslovno čujem artista na hrvatskom koji je to jest ono, kužiš kaj hoću reći ono. Znači, čujem ga na hrvatskom, a već sam ga čuo na engleskom. Kužim ja koji nisi uopće završio rečenicu i rekao, ali kužim. Sad ne. Kužim i kaj si pričao za da je gotov intervju. Čekaj, ovako, na pola, pa mislim... Gle, slobodno ti otvoreno kažem, nećeš biti papa kako si ovo oko vodke sipaš, ne moraš ga točiti kog je mišta, ono, fakat. Ne, pa ja tak točim inače. Okej, okay, znači doslovno nakon druge ove, ćemo drugi put. Ne, pa nisam mislio drugu. Nije kraj, ali početak kraja. Početak kraja, ne moraš, sad kad si krenuo moraš, nemoj se zajebavati. Ima, čekaj, još nisam, joj. Dobro, ništa ne brini, brate, ništa ne brini, ovo je big league. Ovoga, okej. Znaš što je mene, iskreno, preskačem sad dosta stvari, ali jebi ga, preskočili smo pol života svakog u ovoj prostoriji. Jedna stvar koja me uvijek zanimala, uvijek, i ne znam jesam te ikad to pitao uživo, ispravi me ako jesam.
Ali me uvijek zanimalo, ovo mislim na najpristojniji način koji mogu pitat, ali otkud ta neka dark brija, ta neka... Da li bi mogao reći sotonistička ili... Pa može se tak reći. Pa mislim jer ono... Nije pretjerano, praktički da, je. Da, da. Čemu to? Jer se vidiš u tome nešto stvarno ili je to nekakva ne. Tvoja uloga, to je, karakter? Da, malo je imidž, malo je hir, malo je bunt, malo je ono, sve tog ima. Kaj ja znam kako da to pišem, ono, influenci kroz život, ono, ej, zaboravio sam spomenuti koliko sam Magellana slušao i majstore mračnih misli, ono, njega i Poparu. Pa recimo sve to tak veže, ono, Eminem je isto malo devilish u svojim tekstovima. Ono. Ne znam baš. Pa ne znam, mislim, 3AM je vrhunac toga, ono. Okej, okay. Ali 3AM je debelo kasno od Eminema. Kao. Znam, ali uvijek je imao. Iako je to 2010. Uvijek je imao, uvijek je imao sitne hintove, ono. Pa daj mi još jedan primjer, osim 3AM. Pa Grave Digazi su isto kind of. Ne, osim u Eminemu, osim 3AM. A, pa ima, mislim, ono, kaj ja znam, uopće nije vezano sad. Ne pričam sad... ono gdje ubija svoju mamu pa i to ženu. Pa to sam htio reći, Kim recimo. A dobro, ali to nije... Kao My Darling. My Darling. Tu on prodaje dušu, ono... Jel to isto... To je s istog relapse. Albuma, da. Ne. Prije relapsa mi daj. Oh. Nije imao da je... Imao je to ubojstva stare žene, da. Ono... Ne znam, nekako, da, ono, okej, okay, ono... Mislim, nije imao to, ali si nekako doživljavao to, ko ono, okej. Okay. Pa da, okay, ono, da. Nije mu to bilo strano, nije mu bilo beta, tak neke stvari reći, ono... Dobro, ali nije spominjao, kao... Nije spominjao. Ali je imao, no, ali morbidne, imao neke, ono, imao je morbidne, jako da. Morbidne tekstove, ali... Nak smo ga zato svi voljeli, ne? Da, ne znam, tipa isto Jantara, meni je on trenutno najdraži ono artist u Hrvatskoj. Ono. Pate, to je, nažalost, ovoga Janko Zijan. To kaj si rekao, za to, da, taj utjecaj premda, Jantar je majstor. Da, premda isto nije onak toliko da vrišti nešto, nek se osjeća malo. A možda i da, ne znam. Možda da, sam. Meni ovako iz moje malo konzervativnije strane, s te strane, ne, ono, dosta mi to vrišti, ali to je nekak jednostavno kao ono, Jantar, ne, ono. Mm. Svetište svinja, ono, i onak sve je to, onak. Da. Mislim, njegovo gostovanje u podcastu je bilo legendarno, vaga legendarno, ono. I, a ništa, jebote, ne znam kako da to pišem, još u osnovnoj mi je onako u jednom trenu na vjeronauku sam počeo pitati neka pitanja gdje nisam mogao dobiti neke odgovore. Mm-hmm. I kao kroz vrijeme... Jer znaš neko? A ne znam baš, zakaj ovo, zakaj ono, kako to ima smisla, ovo nema smisla, kako to može se sve objasniti. Uglavnom nema smisla, barem meni, ono. Okay. Osobno sam ateist, nisam nikakav ono satanist, koliko god neki ljudi to ili htjeli ili željeli misliti. A lagano, gradualno kreću ono, lagano i kontroverze. Htio sam nešto ono napraviti, gdje ću tu izazvat neku reakciju, ono. A osim toga, sviđa mi se ikonografija, odnosno cijela ta simbolika, estetika. Ne mogu ti to baš totalno objasniti, jer nismo iz tih svjetova, ali... jako mi sve to dobro izgleda. Ne, pa razumijem te. Mislim, ne slažem se s tobom, ali te fakat razumijem. Ono, kužim, to vizualno drago, ti da. To paše, fakat kužim to, da. I ne znam, jebote, kak isto ono, onak, redatelji, ono, neko voli raditi komedije, neko voli akcijske, neko voli horore, tak ja volim recimo to raditi. Sad, to ne znači nužno da je svaki ovaj, redatelj horora nužno ovaj, da, neki, da. Kužiš, ono. Sotonisti, da, ono što kužiš, tako, voli, ono, umjetnički izražaj. Artistički spektar toga. Da, jednostavno to me fura. Znači, tako bi definirao svoju muziku i stav prema tome s te strane. Da, pa da. Mislim, iskreno, kad mi sad ovako kažeš, ima mi to smisla. Da, tako. Ali ne sam to, ja sam čitao to, da sam dosta proučavao, ono, ne samo o tome, o svim mogućim religijama, ono, i uglavnom, ne znam, niš mi je nije imalo smisla, ali ovo mi je onak bilo bar fun. A je li ti imalo smisla? Pa neke stvari, znači ima različitih vrsta, ono, imaš ateistički sotonizam, baš pravi deistički vjernik koji vjeruju doslovno da postoji, jedni koji vjeruju da kao postoji, ali nije tu na zemlji, drugi ga shvaćaju kao neku metaforu za nešto i tako, ono. Da. Neke stvari, ne znam. Mislim, ako je vrag igdje, onda je na zemlji. Pa i u repu je. Znači dosta, da. Je, ima dosta tišema, ono, forica. Ono, to mi je sve zabavno, to je razumno da po meni, ono. Pa dobro, da, ono,
Mislim, ono, znaš, nekad je teško razlučiti muziku od, od artista, od osobe, ne? I kad te čovjek ovako vidi, ono, s ovom frizuricom, ovak smiren, pristojan, ljubazan i onda zna tvoju muziku, teško je nekad spojiti, ono, ali sad kad si ono malte ne objasnio zapravo o čem se radi, da ti to vizualno paše, da ti taj neki, ajmo reći, zvuk, isto ono neki kaj, horror core, da, kako bi to... Da, ne sam to, treba i napomenuti, ja nisam od uvek slušao ono metal, nije mi toliko vozio, ali zadnjih onak 3-4 godine baš sam malo ono izašao u tu sferu i black metal mi je jako, jako, jako dobra muzika, a one imaju jako puno veze s tim svim. Pa je, da. I to mi je odgovara, ne znam, jednostavno, ne znam, vidiš neke hlače, sviđaju ti se, ne znaš zakaj ti se, jednostavno ti se sviđa nešto. Da, da. Ne mogu objasniti to. Kužim. Da. A ovoga, kako tipa, mislim, je se suočavaš sa kritičarima toga? Bilo je nešto sitno, jako sitno. Jako sitno. Ja sam s ovim Necronomiconom očekivao svašta. Međutim, jako sitno. Neke glupe porukice, to mi... Onak, malo se izvređamo međusobno. I niš, ono, svako svojim putem. Ono. Da. A, tipa, ne mogu sad sjetiti iskreno, neke mi ko zvoni, ali tipa kad je bilo, kad je bilo političko pomazanje, ta promocija i onda taj oltar, ovo, ono, to što je izazvalo ili ono? A ono, glupa je priča, ali opće nebitna, ono, sjećam se da se neko srušio nesvijest, ono. I da se moglo pauzirat malo i niko možda nije skužio šta se događa. Ali da, ništa, ništa osim toga, ono, nije da mi neko sad, mislim... Da ti je neko kritizirao to, da je možda uvreda... Ne. A je, mislim, ono, kaj sad ti ovo, kaj sad ti ono, ali... Kazan, nikad nisam dobio ozbiljnu pretnju i ozbiljne neke konfrontacije. Da, budem ja, evo, samo da... da ovoga, kad se zgasi kamera. Kad se zgasi kamera, da, tad najviše volim djelovat. Ali, ovoga, ma ne, gle, kažem, ono, naš... Kao, pa ne, volim kročiti gdje niko neće, volim raditi kad niko neće. Voliš to malo rubno. Da, ali gledao sam isto ide napraviti neke još, kad još niko nije ono. A definitivno ovaj album Necronomicon, tako nešto, baš sam tražio liko radio 10 pjesama od 10 demona. Ne, nigdje, niko na svijetu ono. Tako da sam vidio, okej, okay, idem to napraviti ono. No. Kužim. A sve to ide sad razlog. Dobro, i zadovoljan s kak je to ispalo i... Jesam, no, kaj znam, ono, imam jesu još... Jesu ti demoni isto zadovoljni, jel? Ne šta znam, kažu? Nisu mi niš rekli već. Šta kažu? Sa brojkama mi vraćaju... Brate, dobar si, daj dušu. Sa brojkama mi vraćaju, a kad smo već sad preskočili smo XL, to je recimo nakon seta za brijanje, o tom albumu nemam ništa posebno isto za reć. Tad sam malo zašao u vanzemaljske ono, šprehe. A. I tu moram primijetiti da je onak cover jako onak simple. To je Adi simple. Radio, simple je, da. Adi je to radio, najbolji cover koji sam vidio. Adi je sve cover. Najbolji cover koji sam vidio. Adi je sve radio osim ovog zadnjeg. Osim ovog zadnjeg. To je radio Flow Deep, je radio. Da, mislim, okej, zadnjeg i predzadnjeg. Necronomicon, no. To je radio ko? To je ovak, znači taj lik iz Njemačke je radio te demone baš. On crta crticama. I tak je sve te... Sve što te, to znači, majke? Ne crta onak da crta likove. Nego... Ne gradi crtice. Nemoj zabavati. Da, da, da. Znači genije lik zapravo. Je, zapravo da. I zapravo mi Frendeca sredila jako dobru štelu na ovoj šemu. Bolesno. Da. Bolesno. Kad smo već... Znači ja bi preskočio XL jer nemam niš zanimljivo za reći u tom albumu. Dobro. Ne idemo na Necronomicon. I u tu svrhu... Ohoho. Ja sam donio ovaj šljivu. Čekaj, šljiva Necronomicon. Necronomicon šljiva, tak da ne smiješ puno, jel ćeš podemonit. Au. Ja se to osobno isto bojim pit. U nas kad šljivu pijemo, a šta će sad s ovim biti? Ja sam sad jako zaintrigiran, znači prvo moram priznati da sam jako zaintrigiran. Brate, otvaraj. Neću jebote, šljiva je top noć ono. A? Boga, ti ćeš ovo cijeniti jako. Da. Inače, gospodin Slavonac i ovo je imao jednu od najboljih šljiva koje sam probao. Jedva čekam da pomiriš. Iako mi je dao samo jednu čašicu, peder, ali I veliki ljubitelj šljivovice. Baš šljivovice. Čekaj, ono, nema više korone i to možemo pošteno... Ne. Pa mi smo u koroni rokali. Tako je.
Pa ja, ne znam biti. S kim smo rokali u koroni rakiju? Sa 30. zonom? Sa 30. A, buras, pa. To je bilo u koroni. Neke, bez zajebancije, neke mi ne štima tu. Ima nešto, nešto divlje me, u njoj. Da, da, nešto džavlje. Neke mi pomirišem. Pomirišem. Kažem ti, ono... Pomirišem, imam fleševe, buras. Ti si mene na vodku upozorio, ja tebe fair, na ovu upozoravam, jebote. Jedna čaša je demoni kreću, jebote. Buras, nemoj da moji demoni izađu tu sada, ne, nikad nije dobro završio. Ne bi to htio nikad, jebote. Nikad nije dobro završio, ali ovo, Nomikon. Nekrominikon. Nekronomikon. Nekronomikon, hvala, da. Buras. Znaš da sam janjevac. Znaš da to je komplicirano. A ništa. Da? A nemate neke male one jebote? A nemamo, jebi ga, jedino u ove. Uuuu. A ne, pa malo, pa malo, pa malo, ne, neća toći kod ti jeba. Ali ja bi ovo potegnuo iz flaše, buras, to da se cijeni ovoga. Ja mislim da je vrijedno toga jebote. Ja mislim da bi yoga trebao, samo da kamere ne krenu ono, falšat. Brate, naravno da će ovoga potegnuti, koji ti je šta? Ja se moram očeti. Sad ćeš jako cijeniti. Sad će doktor ovoga ovo cijeniti. Slavonska, jel da? Je, je, je. Uuu, fino miriši. Odlična, Boras. Boja. Ne dere jako, fakat. Boja je... Trebalo je biti jako dobra. Ajde. Dobro, brate. Jako fino, brate. Daj njemu, on je sljedeći. Uuu. Dobro je, brate, stvarno. Uuu, stvarno fina, dobro, fina. Čekaj, to neka domaća ali nešto? Pa da, da. Ja još nisam probao. Nisi probao? Nisam probao, ali sam pitao starog, ima dvije vrste. Uf. I on je rekao da je ovo bolja, a ja sam rekao da je bolju. I onda si u brendo pod svoju brendiru. Moraš brenda. Ej, lijepo, lijepo grije. Lijepo. Možda bi to trebao početi iduće. Pa čuj. Klizi kroz grlo, lijepo, nije da reže. Moraš, ali... bez zajebancije mene je streslo, ozbiljno. Osjetim neke malo čudno u glavi. Jel ti misliš da smo mi sad možda opsjednuti? Jesmo sigurno, to nam je namjerno napravio, 100%. Pao je, pale su vražbe. Pale su. Brate, hvala ti, ovo je ozbiljna priča. Je. Odlična, jel tako bude? To je neka Omikron rakija. Ne, ozbiljno, ozbiljno. Rekao si Slav, ne znaš od kud iz Slavonije? Dežanovac, blizu Daruvara, tam je moje selo, od stare. A, ti si je tamo? Pa ne, moja stara je Slavonka. Moja stara je Slavonka, stari iz Like. Evo ovoga te malo više voli sad, to je ovo... Ja isto ovogu volim malo više. Čekaj, nekako. Samo dik pikove šalje, pa nema da sam. Nije, nego upisujem, nestalo mi slike na srednjoj kameri, pa upisujem u kojoj minuti je bilo da mogu prebaciti na drugu. E, ali ozbiljno, Buras, ja ne znam, ja zabrijavam, malo me ko onak, ono... A Buras, me vodka, nekak... piva... Ovo... Da, ali nisam pivu pio, nisam. Aha. Ja mislim da nisam ne, pivu ne, pio. Ja da, te, ali vodka me jedno, na jedan način lupa onak malo drugčije, ona. A jebi ga, ona, možda zbog te naljepnice, gore. Ja mislim da ima nešto u toj naljepnici. Naravno što napravio. Na naljepnici, ispod naljepnice, ali negdje ima nešto. Negdje ima, sigurno, ja Buras. Da. Ja mislim iskreno da je u promilima u rakiji, ali ovoga... Evo, neke mi se sve, dobro, bit će ovo zanimljivo. Osjećam. Rakija gradirana, ona ima gradirana. Pa da, došli smo do tog dijela, jebote, i sad krećem evo, samo vadim. Evo, opet vadim, šta sad vadim? Samo vadim. Kad smo već, kad pričamo o tom albumu, na kojeg sam najponosniji, iskreno, ono... Nekronomikon. Da. Sam ga izgovorio. Tvoj primjerak. Hvala ti, brate. Naravno, hvala ako ga želiš. Brate. Naravno da želim, a tad si još bio doktor bolesti. U tom nismo pričali. Znači, prvo je bio bolest na bolesničkom pomazanju. Kako ovo dobro zgleda iza. Da, Jantar, shout out Jantaru. Jantar je to sve ukomponirano. Taj lik iz Njemačke je radio slike, ali Jantar je radio ova slova, Necronomicon, ta ovaj metal, black metal to slova. To Jantar radi. Ne, to je radio Spit. Jer Jantar, ono, svaka mu čast, rekao je, bude da ti to mogu napraviti, ali neće biti tak dobro, nisam ja za to, javi se Spitu. Javio sam se Spitu, ono, dao cash, lik je napravio jako, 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 točno to sam htio. To što je napravio, točno to sam htio. Ono. Koji Spit? Spit, onaj Brijenda, onaj lik je bio u onim... Pa to mislim, iz Osijeka onaj lik, u Rap Skills. On je jak, meni lik, kakav njega obožavam. I dan danas gledam te njegove betove. Ja se nadam da nisam pobrko nešto, ali to bi fakat trebao biti. Da, ja mislim. Kao budi, please ti to. Da, please. Da, inače ispadam debilo. Spita.
Ali pazi, kak ima ovu olovčicu za mobitel, vidi kako je to ozbiljan čovjek, da. Vidio. Ali ovo, kao, namjerno je sad igao obrvu, kojiš, da ispade još... Nikad ga u 116. epizoda nisam vidio kak je digao obrvu, buraz. I sad ovako... To je uspjeh, ono, ono crta tu kuću u jednom potezu, znaš. Ja, ono. Ja ću ovo smatrat uspjehom. Ono. Kako ne, kako e, ne. Daj samo da ja pitam, daj mi sas... Ne znam, osjećam se čudno. Ovaj, što znači ovo Necronomicon? Necronomicon je zapravo fiktivna knjiga H.P. Lovecrafta. To je zapravo knjiga mrtvih ili knjiga sjenki, ono. Odi kurac. Znači, praktički ko neki ono instruction kako prizvati ono mrtve ili demone, ono. Knjiga, čekaj. Knjiga u kojoj se objašnjava kako prizvati... Ali fiktivna knjiga, da. To je naglasak da je fiktivna knjiga. Izmišljena, kao... Priča se o toj knjizi da postoji, jel tako? Da. Kao sveti, a niko ju nikad nije vidio. Nešto kao da. Sveti Graal, ono, kao postoji nešto, niko ne zna ni kak izgleda, ni šta je, prepostoje šta... Aha, kuša. Ali knjiga. Ali knjiga, da. Da. A možda nije knjiga? Uglavnom, kroz proučavanje sve te ezoterije, okultizma, masonerije, svašta tu ima, ono... Našao sam u jednom trenu, naišao na Kabalu, znači to je židovska mistična knjiga i tamo imaš drvo života koje ima te sefirote, tako se zapravo zove to drvo života se zove sefirot i sve nekak poštelano sa određenim frekvencijama, s razlozima, sa putevima i s preprečenim, nećemo ulaziti u te dubine, nema smisla. Uglavnom, otkrio sam da postoji ne samo drvo života, postoji drvo smrti. I kad sam vidio, to se zove Clifford, gotovo. Nije bitno kako se zove, vidio sam drvo smrti, bam, to je to, to ja radim. E, i sad ako ćeš dignuti ovo ponovno, ako se da, sa stražnje strane, e, to je drvo smrti, to je naopačke od Sefirota je Clifford. I sad, u židovskoj toj tradiciji postoje različiti, znači u Sefiretu su anđeli, u Clifordu su demoni, no? Međutim, ta židovska imena nisu tak zvučna, nisu dobra. I onda sam ja tražio za nekronomiku neka zvučna naša zapadno-europska popularna imena određenih vragova, demona, however you call them, entiteta. I onda sam tražio neke zvučne. Ono. Da ne bude ono Ishma Ahvael, jer ne mogu tako nazvati pjesmu, jer je malo retardirano. Ono. Pa sam tražio iz popularne kulture. Ono. To su Samael, Lilith, Moloch je neki iz Kanana. Znaš kaj mene zanima? Mogu ja još? A očito možeš. Okay. Sorry, zapamtite. Mam jebeno, da. Da, rekao si da album ima 10 pjesama i 10 demona. E, pardon. E sad, ali zašto 10? Iz koje su ideologije tih 10 demona? Evo. Zato kaj u Sefirotu je 10 tih sefira. Sefir je zapravo na židovskom kugla. To su zapravo nisu krugovi, to su kule kada u 3D prebaciš. Dobro. I zato kao ih je 10, ono, tako sam ja odlučio 10, a i u novije vrijeme albumi ko prije više nisu 20 plus pjesama, nek po mojem mišljenju najidealnije ima 10. Možda je čak malo manje. Maksimum. Da. Ja fakat isto tako. I još to sam u novije vrijeme počeo prakticirat, ne dugačke pjesme, ne dugačke pjesme, ne David čovjeka, 2-3 minute, čak minute idem max. Prema 2 minute, ali ne mogu si pomoći, ali moram imati taj refren, mora se ponoviti dva puta, želim imati ono vers od 16, još čak sam nekaj nome koji imao par od 20-28, ili tak neš, to mi je isto već staro, sad sam čak počeo 8 lajni, 12, ono, ne znam, nekako počeli smo skraćivati. Sve kraće i kraće, ono. Je, mislim je. Da attention span je sve kraće i kraće. Ma je, ali... Zbog tih reelova, zbog tih TikTokova, onak, je, šaltaš... Je, ali pusti čak i to, iskreno. Okej. Okay. Pusti čak i to, ne da mi se više. Ne da mi se više, brate, 20 line, ne da mi... Je, a nije to vreme. 12 je top. Prije se to cijenilo. 16 kužim nekad na nekoj stvari, ali 12 je faka dosta. Je. 12 ref, 12 ref, možda ja bridge. Ako se osjećaš zarežljivo, možda, fakat okej. Okay. Ja bi sad po najnovijoj špranci možda čak probao 8 lajni. 8 lajni ref, 8 lajni ref, 8 lajni ref. Pa dobro, to je okej. To je oko 2 minute, to je okej. To je čak okej. Iako ja ne mogu vidjeti sebe
više tri versa raditi. To mi nekako tumači. Iako ovo opet 8-8-8, to je 24, to je 2 od 12 zapravo. Pa da. Ali da se tri put čuje, nekako mi je, ne znam, davnih dana već nisam. Pa što sam gledao neki dan neki spot i neko je bacio tri versije, onak sam onak koji kurac je. Meni je neko u komentare napisao kao, aha, za Belzebaba. Je, je. Kao tri versa od 16, kao to se cijeni. Okej, okay, ne okay. Kužim. Okay. Zato, ali kužim, okej, okay, kužim. Ne, okej, okay, kužim, ali... Bi se trebalo ceniti. Koliko ti ljudi to napisali? Jedan? Jedan, no. Ali jedan, ali vrijedan. Taj, ne znam ko si, di si, ali evo ti... Ali pozdrav. Hvala! Hvala, jebote. Evo, brate, u tvoje ime ću ja sad ovoga Necronomicon. E, jesi ga, uspio sam. Tako je. Ja sam baš htio reći kako ste odlutali od, u principu, tematike koje smo bili, pa ja sam se htio doći malo osvježiti. Dođi da ti sam pokažem, ne, žađi na brzinu. Vidim šta imaš, brate, šta imaš to? Ja vjerujem da je ovo najbolja šljiva kaj sam pio u zadnjih 5 godina. Rekao sam, stari je imao, stari zna. A ne znam, iskreno ne znam, Bora. Znaš šta, jedino ova može imati neki ovaj popratni ovaj efekt, ne znam, tipa da danas idem kući i letim. Ili da tipa danas ne ideš kući. Ili ne idem kući na, danas. Recimo, to je isto dobar ovaj. Ne znam, ostala je, s tim stikerom je ostala prek noći, možda, možda je do stikera. Ne. Mora. Znači, ne mre se desi da mi pijemo, a ti ne. A ne, bilo bi sumnjivo. To bi uvredljivo bilo. Bilo bi sumnjivo. Je. Je. Dobro, i znači onda su ti demoni, ne mislim, ja ne znam, znaš li ti informaciju da sam ja išao u sjemenište, srednju školu, ne, 4 godine. Ne. I sad ćeš čut sve. Tako da, ovo što ti pričaš, donekle, nisam nikad zagadio tako duboko, jer ja sam proučavao ovo drvo života koje je iznad zemlje, ne ovo koje je ispod. A, pa da, ali pa se svako kužim, ima svoje. No. Ikonografija, idolopoklonstvo, sve je. Znam ga, ja ti fakat, to sam već napomenuo, obožavam black metal. A to je prepleteno s tim na najmoguću razinu, tako da ono... Da. Znači, ovo su, ovi 10 demona je u stvari iz židovske... Ne. To me zanima. Inspiracija krenula od njih, ali kažem ti, zbog njihovog jezika, to nije primamljivo hrvatskog, nego mu Ishmael nazvat. Dobro, da. I onda pjesmu. Si neke domaće, onda sam tražio, da, kao kojiš... tipa, Belzebab je iz Biblije, no? Je, Belzebul. Belzebal, da, ima više to, imena, to je... interpretacija načina. Da. Leviatan je definitivno iz Biblije. I Behemoth, ono, je isto definitivno iz Biblije. To su tri primordijalna čudovišta koje su harali zemljom. I kojiš sad, treći koji je harao ovaj, zrakom se zvao Ziz. Ali Ziz, nisam ga osjetio za pjesmu, no? Da nazovem traku Ziz. Ziz. Zato kad imaš Zizija. Da, Ziz plodi mame po remizi. Kuš, morao bi ga zavri Ziz, fit Zizi, doktor bolest, Necronomicon, pobjeda. Plodi mame po remizi. Pa možda bi dobro bilo, Zizi, javi se, možemo složiti remix, uvijek jebote. Uvijek. Zašto ne? Uvijek. Da je Zizi, onda bio remixi. Remix. Ovako je Ziz, pa je remix. A moraš biti Zizi. Da. Mora biti Ziz. Ziz. Zodim mame po remiz. E, ali što želim još napomenut, nije 10. Imaš, u toj tradiciji je 11. Sefirot je skriven. On je proziran kao. E, zato postoji skrivena traka koja je samo na CD-u, Tako da pazi, nemoj misli da je 10 kraj. Ti ti misliš da ću ja vrtit ovo, buraz? Ja se nadam da hoćeš. Ja. Di? Ja nemam CD player. Auto. Koje auto? Pa kad se voziš, nije mi jebate. Kaj, no, da, neko ima. Jel imaš ti za CD? Ne, ugurao sam, mislim da mi je krv, zno i suze ostalo unutra. I krv, zno i suze, ja. Nije da. Ništa slučajno. I sad se samo to vrti. Tako je. Da. E, ali, iskreno, mene bi bilo malo strah poslušati taj album. Ova 11. skrivena pjesma da mi se ne bi kuća poslušao. E, a tu 11. je producirao Jantar. Onda je sigurno ekstra sočna. Ja nisam znao do tad da on radi bitove. Ja ne znam, ja sam danas saznao da on radi bitove. Zato kaj, Kolak je probao 3 puta i sad ne znam je to demon ili kaj. 100%. Prvo, srušio mu se hard. Ma to baš. Pa je bio na kleti i neko je demižon bio probio. Na kleti, pa je bio na kletvi. Pa je bio klet, ono. Da, bio je klet. Neko mu je prolio demižon vina po laptopu.
Pa je treći put, ne znam, bilo kaj, pa je Bero probao, je bilo je loše, rekao sam, molim te, ne. I onda je Jan, svaka mu čast, rekao, nemre ta, čuo sam tekst, super je, nemoj da propadne, ja ću služit bit. Mene je bilo onak malo čudno, ali kad sam čuo bit, znači, ne, je, ono, moraš poslušati. Ajmo ovak, nemoj poslušati, poslušaj samo tu. Ne, ajde, ajde. Neke ovoga, koze je uzeo za sample. Čekaj, moramo vidjeti da li možemo izvući krzno i suze iz auta i onda da. Ćemo ovoga probati spojiti. A, zaštekala je. Da, ne znam kaj, evo, sad, prvi glas, evo. Zagla, ja, je, da. Zaglavila je ovaj. Ali najgore ono mi je... Ono kad je meni zaštekalo u mom autoplayeru, to je GKTN. Stvarno moram pohvaliti to, ono, ti dečki neće biti ono kao šadavljeni. Šta neće biti? Neće biti ono, neće šadavta to ono. Ovo izrežimo. Šta se dešava, evo te? Gotovo. Rakijana se izola, šta se de... Ovi dečki neće biti šarauta, onak sam minuto smo pričali. Kad je Adi bio na tom, je li tad već bio GKTN van ili ne? Na čemu tom? Na podcastu. Na podcastu. Kad je Adi bio na tom, gotovi, urad. Ovoga, on je bio zadnji gost prve sezone. E, da, je li tad već je zašlo? Je. E, onda sam ja okrivo. Mislio sam kao neće nikad biti shoutouta na Real Talku taj album. Šta shoutouta mi, Vurad? Pričali smo u 9 podcasta o tom GKTN-u i on je još bio i pričao o tome. Dobro, moj bed, mislim. ne, kao, pa i ti si spomenuo danas triput, kako mi još nije shoutouta, pa ti si shoutouta triput. Dobro, jebi ga. Okej. Okay. Kažem ti, sjebana rakija. Brate, ne daj sjebana, vraća me u djetinstvo. E, ovoga, aj ti poruku šalji, da ništa jutro. Ne, gledaj, okej, šta sam te ja htio pitat, pa me je jedan tu dečko prekinuo onak baš. Da, ovoga, to sad kaj si pričao da se neki tu demon zove Ishmael ili kak, pa si da, ti nešto dobro promijenio, pa tu je deset, pa tu ovo ono. Ovako te gledam, pogotovo kad ste sad imali ovaj prisni moment, vas dvojica, i slušam te onak, djeluješ mi kao da te jako to zabavlja. Da, apsolutno ono, me zabavlja. Da te baš ono... Pa ja sam to zbog sebe napravio, ne zbog da, čega. Da, tako zvuči. Zato kad sam to proučavao, rekao kad već imam toliko znanja, idem baciti to na papir. Da, i kaj nije to onak zapravo najljepši dio muzike i svega toga? Je, je. Na. Je. Ja onak vidim jebote neki dan spot od Cash Money-a. Dobro. Birdman, Lil Wayne, Junior, onak sljedeći spot mi je takav. Majke mi, baš me ono, znaš, inspirira me i zabavlja pa me radit nešto tako, ono, kojiš tako, nije baš slično, ali kao mene ono, crnci sa zlatim zubima, tebe... Kad ti pustim City.org nakon ovog... Okej, okay, može, može, a tebe Ishmael je tebe, slično? Tebe crni bez zuba. Bez zubiju, bez zubiju, bez da, zubiju. Ali ovak, htio sam ti dofurat majicu Behemota. On je ovaj isto biblijska neman ono koja jede sve i htio sam ti to u svrhu ovaj Dangladeša ono dati. Može. On ti pokazao posle sliku pa škuže zakrivo. Samo kaj zbog tehničkih razloga nisam mogao. Ono. Kako je tehnički razlog? Ostalo mi doma. Ne, nego čekam novi beč majci. Kužim. I jako ih dugo čekam. Kužim. I zna se zašto ih čekam i osoba zna. Ful se zna zašto baš. Ne, ja znam. Poznato na ulici. Zašto ih čekaj. Ali dobro, uglavnom da, djeluje mi ko da te zabavlja. Ali, idemo dalje. Samo prije nego krenemo dalje, možda, jer je ova rakija zanimljiva. Kad vidim ovaj njegov glupi pogled, sve mi je jasno. Buraz, majke mi, sve mi je jasno. Moj ili njegov? Njegov. Tvoj pogled još toliko ne znam, njega znamo, srž, Buraz, sve mi je jasno. Tako da, ako nas snima, mi smo na konju, Buraz. Ova trenutno ne snima, srednja. Ja se nadam da ne snima. Čekaj, Zaki ne snima, pa daj riješi pa ne, to. ide, ovaj, streaming ide, ali ona ne snima. Tako da, ako zezne ovaj SSD, nemamo backup. Pa jel možeš riješiti? Pa da mogu, ajde da prebacim kameru na tebe. E, čekaj, samo malo. Sad će to... A mi možemo pričati ili da čekamo? Nemoj, čekaj, ajde budem ja to. Ajmo se mi zabavljati, ali please, ove neke sramo... Čekaj, mislim... ovo i slavim. Neću. Samo tražiš da brišemo, nemoj biti taj ne, lik. Ne. Molim te. Neću jebati. Malo šta mrzim više od toga. Ne, sad sam se čopio. Neću, bolim kurac.
Inače, ovak ti mi, Buraz, volimo ne radit, malo dok radimo, pa doktor Oga voli malo falšat. Jesi riješio to, Buraz? Evo, brate, moj mileni, riješeno. Gospodo, možete... Ja se ne bi kladio, ali dobro. Ovoga, hvala, doktore moj. Doktore drugi, ovoga... Svi doktore. Znaš šta sam te htio pitat, šta me zanima, a vjerujem i neke od naših gledatelja, ako ne i većinu ili sve. U zadnje vrijeme nekako sam dobio dojam da si dosta aktualan u live-u, da voliš sad, da li Tibor ima tu prste, da li ovo, svi imaju malo prste, malo i ti imaš prste. Dobro. Ovoga, di te možemo vidjeti live sljedeći? Aha, ovak, pa čak relativno uskoro, znači 6.4. To je sad, jebote, idući tjedan. Da. Petak, ne, subota. Tak nešto, da. Subota, da. Da, Brijana je finally weekend, ono, konačno možete doći. Je. Bit ću ja i zapravo zvali su me klinci, s kojima u zadnje vrijeme nešto, ono, se družim s njima, nešto pokušavamo, ono. To je Crni Urobor, mladi Groblija, ono, i ta ekipa, shoutout them. Buraz, kad čujem ova imena... Crni Urobor i Groblija. Groblija, da, prejako, ali prejako. Ne, mali Groblija, fakat. Su neki lokalni dečki iz Zagreba. On ti ima tipa onako 18 godina, meni je cool, radi bitove. Odavdje je lokalno, Zagreb, da. On je z Bukovca, on. Aha. Imaju tam studio, gore bio sam, ne znam, snimio sam traku čak s njima. Super mi, uvijek podržavam mlade nade, ono, i jako mi pašu u mom zvuku, u mom, ono, čak i svjetonazoru i tak to, ono. I zapravo su oni sredili taj, ono, show. Jebeno. Tak da snimio sam traku s njima, koju ćemo čak valjda, ono, live izvoditi. Okej. Okay. Uglavnom ništa, 6.4. Medika, ono, atak. Nakon toga, fakat brzo, je 13.4. u Cadillac klubu, to je neki rock klub. Bivši Juro, za ljude koji ne znaju. Nemam pojma. Klule sam, ali je nastup i onak... Brijem da je utorak. Ko organizira to ovdje? Isto oni, isto klinci. Bravo. Tako da svaka čast njima, ono. Biće cool, premda je utorak, rock klub, novi, ono, situationi, novi ljudi. I'm all up for that, ono. Okej. Okay. Moram pobinalno. Hidrirati. Dalje, ako nisam nešto preskočio, onda bi sredinom petog trebao biti u Mastersu 40, 20 godina. To je to smo big, spomenuli, big, da, big, da, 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 ali to bi trebalo biti big deal. To dolazimo. To bi trebali doći. I onda opet ne prođe puno vremena i tu je već TDK jebeni. Prvi šesti, ako se ne varam. Ne znam. Močvara. Vjerujem da je. Prošle godine je bio drugi. Vikend je, prošle godine sam imao jedan od najboljih. Iako, ako se sjećaš, tad sam imao operaciju noge, ali sam strgao jebenu nogu, ono, koretar. A šta si mi jedan od najboljih? Nastupa. Kao od svih artista, kao? Ne, tak. A, okay. Meni u glavi, ono. Okay, ne znam, nisam gledao celokupnu sliku. Dobro, dobro da si to je. Ne znam, nisam gledao. Ja sam nastupao, evo sam shvatio osobno. Ovo je sam mogo posao neugodno. Ne znam celokupnu sliku, jer ja kad završim sa svojim, ja krenem pit i... Da, ja krenem pit kad dođem na event i onda više ne znam, ali gledao sam tvoj nastup i znam da si bio na štakama. Znam, i to baš trebaš se pogurat, ono, kaj sad ako si na štakama, kog boli kurac, ono. Pa ono, vim tebe. Još sam bio jači, tako ono, pa dobro, baš sam se osjećao onako. Vjerojatno, ne, okej. Okay. ali dobar si bio. Thanks. Ma ne, dobro si. Ma ne sam to, publika, više manja publika, uvijek vi ste odgovorni, publika, vi ste odgovorni. Koliko god ste vi dobri, toliko ja ću biti dobar, ono. Fair enough. Pa da. A dobro je bila publika taj dan. Fakat je dobro bila publika taj dan. Meni ne treba puno. Znači, minimalno tražim jedan red koji je tu za mene, ja sam tu za vas i bit će sve super, ono. Skroman je jebote, dečko. Ali, tam je bilo 3 reda. I onda moraš all in. Bacio sam i štaku i sve, jebeš sve. Super mi je ovoga, taj event općenito. To mi je jedan od boljih eventa u Zagrebu. Je, obožavam Močvaru, ono, i dobro Tibor to selektira i to je onak, Tibor počasti za kraj godine. Tako da, tako ja to gledam, ono. Ja se nadam, znači, ti buš isto valjda bio, ono. Ne znam.
Ja sam nadam da budeš. Nisam ovoga trenutno kontaktiran, ali ovoga... Prošle godine si bio, jesam, bio sam, i da, bilo je ovoga, super, ali... i ja brijem da će opet biti tako. Ono. Neću bar se još nadam o tome, ali bit će još nešto par tjedana poslije, ali o tom ćemo ovoga isto pričat, ovoga, i ti i ja, između ostalog, ali... super mi je, jako sam, bez zajebance, baš sam jako sretan kad vidim da se taj dio priče održava. Baš ja mi je drago da nije samo ono, ne, i da ljudi kao konstantno, nego da se tu nešto, ok, je to manji neki, ma na manju skalu, sve to, ali raste, onak, raste. Ekipa, angažirajte se, znači, mislim... Da, ali jedan mi osim nastupa kaj radi te streetwearove i ovo ono, i kaj ekipa dođe, baš je jedan doba, prošle godine bio i taj Roštilj, ja sam sa ovim plavim ovdje obskrbio backstage. E, ali fakat, sumnja sam, bio, ja sam došao u 4 ujutro. Ne. A ja sam, da. Kad si ti izlazio van i sve sam, sve mi je jasno, sve sam vidio. Znači da sam došao, ja sam i Monsteru i Kobaltu, ova komba je fakat. Jel da je dobro, jel da je dobro. Sad što priješ, koliko to točiš, ono... Ne, sad je gotovo već. Ne, neću, evo, jel ovako okej? Ne vidimo, da. I ovo, da, ovo je skoro pa idealno, bi rekao čovjek. Ovoga, ali da, bilo je odlično, fakat, i bilo je super, i bez zajebance, stvarno mi je drago fakat. Da se to, baš mi je drago da se to održava. Ne, tako, meni je uvijek zbog publike, ono, znači, ma, može biti bilo kaj, znači, isto, onak, Trem Eleven pregrupa, sve super, ali znam da niko, fucking, okej, okay, možda neki određen broj ljudi je došlo baš zbog mene, iako sumnjam, ali onak, na ovim nekim eventima vidim da je neko baš tu, zna tekst, u prvim redovima, to ne može znači to sigurno, i to sam jako doživio. I to me najviše hrani. Baš u Medici kad smo bili, i Amerika, da, i ono na Božić, pretprošli, ne? Da. Kad smo bili, i sjećam se, jebote, ti si repo i da je došao, s tobom je neku stvar repo Tibor. Aha. I da je... Vjerojatno ono, Nađime ili Persu, ne znam, to su dvije naše koje imamo zajedničke. I da je frajer ovoga rekao na mikrofon kao... Frende, pa ti nisi ni svjestan kao koliko ti klasike imaš ovo ono, i ja iskreno prvi onak, kao kakve, i krene 25. Petica, rekao, aha, rekao, a to me uvijek to nagovaralo, tako mi je drago da me nagovaralo. To je super, a trebaš to raditi. Me nagovori. Vrate, na neke pola ono... miliona pregleda, malte ne, buraz, na. Dan danas to, buraz je... Vidjet ćemo naš. Sad sa remixom, ono, upgradili smo stanje. Gore, to će gore. Ja bi jako rado htio spot. Ali ne, to neke, trebate, spot obavezno. Neke ljude ne možeš nagovoriti. Ne, bi ga, da. Znaš na kog mislim. Znam, naravno da znam, i brate, imao sam taj problem od 15. godine. I ono, ne tada... znam, i... Ali dobro, kaj sad? A dobro? Ko sam ja da išta tu? Ma, okej, okay, ali... Ko sam ja da ti si... Ok, zapijemo. Znaš što mene kao ovoga hip-hop studenta of the game, da, svi, jel da ne, se zaljubio? Ne vjerujem, ja sam mislio da... Sad ne volim taj baš Monster, ovo nisam probao nikad, ali ovaj miks, ovo je jebeno. Ne bi te ja zajebao, buras. Znaš, ne bi ja tebe zajebao. Bome nisi. Ovo. Ma, ovo me jesi zajebao, ali u dobrom smislu. No, kad se tek kad se kamere zgodne. Mi se sad kontroliramo ono, ovo će plan. Ko hip-hop učenika, šta mene zanima i šta sam te htio pitati. Ali ovo je sad kao naš, ono, baš ono kao, ja pitam tebe iako smo pred kamerama, ali ipak smo u real talku, probaj odgovoriti na istinije što možeš. Uvijek. Ovoga, a tak i brijem inače, ali dobro. Ne znamo se do te mjere, ali da, ali ovoga, zanima me, je li potencijalno bilo nekakvih trzavica U situaciji kad si izbacio album za TDK, s tim da si ono pod Fortijem. A je, jebat. Ozbiljno? A je, jebat. A kak ćeš to misliti? Mislim, jednom sam načuo nešto, zato pitam, pa mi je onak pa bilo dobro, zanimljivo. Dobro, ali ako me pitaš šta si načuo, da znam reći. Pa nije to uopće bitno. Znači, okej, okay, ne moraš tehnički, reći. Ne, tehnički ovo kad te pitam sam načuo, ne? Zato ono, da li je bilo tu trzavica? Kakva je reakcija ekipe iz Crewa bila i kakav je tvoj stav, slash objašnjenje? A kuješ, mislim, jasno je da... A kaj buš sad mislim, ono... Kak možeš biti ono zadovoljan s njima? Znači, mogu sam izbaciti za Forti, no? Dobro.
ali jednostavno ponuda je takva da ne mreš odbito. Znači, a mi su dila cannot refuse, jebote. Znači, 3-4 spota za džabe. Znači, danas spotovi koštaju oko 500 eura svaki. Dobro, okej. Okay. Snimanje, ma dobro, bitovi. Da, okej, okay, dobro sad, no, sve, da. Kako diš, jedi ga, pa mislim, kužim ono da bi bilo ljepše i draže ono nekima. Ono. A dobro, a kako je ekipa, jesi objasnio to na taj način? Ono. A mislim, sve to kao ispadne zajebancije, ono, mislim, muška zajebancije, ono, kaj si ti sad ovo, kaj si ti sad ono, na kraju dana nikakva zla krv nije tu, ono, sve cool, ja se nadam da je sve cool, ono, no. Nisi baš uvjerljiv. Pa dobro, ne znam. Kobalt, kobalt, mislim, to pitaš mene kaj drugi ljudi misle. Treba njih pitati, kaj ja znam ono, kaj oni misle. Ja se Buras, ne bavim... Pa pričao si, ne pitam te kaj misli Franjo iz Kumrovca, nego okay. Te pitam kaj misli ekipa iz tvojeg kruga, kao ne? Kao, zašto? Jer si pričao pa, iskreno, s ekipom iz svog kruga, jel tako? Iskreno mogu reći pred kamerama, nisu zadovoljni i razumijem zašto ne. Ali isto tak, razumijem da ne bi trebali tak brijati, evo te ono. Ti razumiješ da ne bi trebali tak brijati? Pa da, zakaj bi tak brijali? Pa, ti meni objasni. Pa ne moram ništa objašnjavati. Možda rekao sam razloge zašto sam to napravio. Dobro, i šta su oni rekli na to? Kako pa su ništa, oni tvoje pa razloge doživjeli? Nisu sretni, ono, zato kad sam tamo tišao, a zato kad nisam to na Forti bacio. Da, ali kao... Postoji potencijal da, recimo, sljedeći projekt izbaciš na Forti. Naravno, ili pa sljedeći projekt ide na Forti. A je? Pa taj, kao, taj metal... Ne, za to ne znam još, nisam još nego ne počeo. Nego kaj, ovo kaj radiš sa Skriptorom? Ne, okej. Okay. Znači, ovaj album od kažem, Forti, album, ja. To je logično pa, dobro, da ide tamo. Dobro, brate, ne znam zaki što opće spomenuo, mislim. Aha, okej. Okay. Jer nisi ti sam na tom albumu. Naravno. Nego ste vi i naravno, to je, znači, ne, okay, baš radi Kobalt, jel? Ali... radi Kobalt fino. Da. A to je uloga Kobalta da radi fino. Naravno da taj album ide na Forti, ali kao da. Tvoj solo projekti. Sa Skriptorom još nisam pričao da idemo van. Solo projekti. Solo projekti još nisam ni napravio prvu pjesmu, tako da nemam pojma da to ide. Iskreno, fakat, nemam pojma. A znači postoji opcija da ne ide na Forti, da negdje ono... Uvijek postoji ta opcija. Ona. A kao, fakat, nije ne, tako pa komplicirano. Ne, pa ne, iskreno, fakat, ja, znači... Kaj to znači? Kao, cijelu noć pričam iskreno. Izračne, kužim, nemam pojma, nisam još prvu stvar snimio, okay, tako da nemam, buras, nisam još razmišljao gdje to di, ide. Ali di kao potencijalno, kao ja, realno ne vidim nigdje ikoji stvar koju ću ikad više napraviti da izađe igdje osim na moj kanal, na Real Talk. Okay, okay, iako ne znači da neko sad dođe od riješi kesu, da iskreno, možda ne bi, ali... Iskreno, nisam razmišljao gdje to ide. Možda sam brio napraviti svoj kanal, ali isto, kaj znam, nije mi to baš neka ono brija. Nemam pojma, iskreno, fakat nemam pojma. Ono. Nisi išao tak dalje. Ne, ovo je jedino pitanje di ne znam odgovor. Nemam pojma, nisam razmišljao. Ono. Takav ti je kan. Ne, ali fakat kažem, nemam pojma. Ne, pa, možda okay, ode pa, tam, možda ne ide tam. Sad vidiš kaj, što znam. Me zanima. Gle, znam da Zihr ne ide, znam da neće iza TDK. Ono. Okej. Okay. Pa da, pa ne bi ni snimao. Znači, ovak, Bero će imat Zihr jednu traku gore. Možda da na Berin kanal, možda da na Forti kanal, možda ja napravim svoj kanal. Ali pričat o tom bez da ja i jednu pjesmu snimlja, nisam tam još, ne znam. Fakat iskreno ti kažem, nisam razmišljao gdje još ide tam to. Znači, još nemam, ja grabam bitove, znači ja upoznajem sad dosta mlađih ljudi, jer od ovih etabliranih producenta niko mi ne mre to pružit kaj ja hoću. Tada sam upoznao onak 5-6 klinaca, ne znam jesu klinici, ali ja ih zovem tak, koji mi daju neke bitove. Onak. I sad imam onak jedan mesh od 20 bitova gdje ću ja izabrat 7 najboljih i napravit nešto. Fakat, pitanje na mjestu, preduhitrio sam, ja nemam pojma. Jel, fakat nemam pojma, di će to ići? Jel, još nemam nijedan vers na gore, ono. Da. Sad mi je zanimljivo, kad pričaš o tome, recimo, uopće, što mi je zanima, di bi to sa Skriptorom išlo? To smo, znači, ovak, sa Skriptorom, baš sam pričao danas s njim, ono, oko tog. I dalje nemamo ime albuma, i dalje ne znamo di ćemo, ono, i dalje, shoutout Tiboru, recimo, ako odemo za TDK, to mi znači da imam spotove za džabe, ono.
To mi je cool deal, ono. Spotovi košta, jebi ga. Život naravno, košta. Naravno, naravno. Živite sami, hrana košta, renta košta, sve košta, bog te, ono. Aj sad ti baci, ono, na neke lude ideje, soma 2 eura. Ajde, jebate. Ne znam. Pa mislim. Ja znam. Primi se motike, sine. Jebi ga. I to je opcija. Radi, ali ovoga... plati pa radi, ono, ne znam. Da, nekako. Da, to je zanimljivo, ali... I to je isto, onak, ali meni se jedna kako... šema, sorry kad prekidam, ali ovo je onak bitno za reći. Spotovi, mislim da su postali jako bitni. Jako, jako bitni. I sad je bitno ono da izbaciš dobar spot, kaj ne? Dobar spot, da. Da, kaj nije o tom. Znači, jebeš ti sad ono, ako ti jeben album, ali šta će privući pažnju nego spot? Apsolutno. Muzika se više ne sluša, nek se gleda. I sad, koliko si ti spreman uložiti u spot? To samo ti znaš. Ja sam vidio različita, ono, znači, imaš svakakve raspone, ono. Naravno. Ali, ono kaj ja želim reći, ovak, sumirano, zakaj bi ja uložio 2-3 soma eura, jel tak, se kreću one više cijene, kaj ne? Možda i više, koliko sam ja poznao. Ovisi, kaj ne. Ne. Ali ne znam za koliko si maks čuo, ono. Ali tipa 300.000, ono, ne, ali okay. Ozbiljno, da. Dobro, ako hoćemo sad, ne znam kaj. Nije ti buras to tak daleko koliko ti misliš da je. Da. Bez zajebanci, za neki ljudi začudio bi se za brojke, a ne bi rekao da vidiš taj ali, spot. Da, ali šta hoću reći je da budeš svjestan di si i kaj si. I koliko jasno, možeš. Jasno. I koliko možeš. Mm-hmm. Svaka čast ekipi kaj... I najbitnije šta želiš. Šta želiš tim ostvariti, jer moraš imati plan. Šta želiš tim ostvariti, tako je. Moraš tako imat cilj, moraš imat plan u glavi. Ne kakav spot želiš, nego šta želiš tim spotom ostvariti, to je najbitnije. Tako je, apsolutno se slažemo. I sad je pitanje onak, koliko imaš para, ili ti privatno ćeš iz svog džepa, iz svoje stambene štednje ili bilo di, izdvojiti, iščupati, dat, pa ćeš se nadat ili ne nadat da će ti se to vratit. Ili toliko voliš to da te boli kurac, što sam tipa ja smatram se da sam u tom džiru, nebitno. Ali moraš biti svjestan gabarita di si, ono. Ako tvoje pjesme prosječno imaju soma pogleda, zakaj ćeš ti ulagat 5 soma eura za spot kad nisi tamo, ono? Pa možda... Ne znam na kojiš kao ću reći. Apsolutno, ali ja sam mišljenja da svaki artist koji ima soma pregleda, da, i želi izaći iz toga. Tako je. Da mora probati konkretnije. Apsolutno se slažem. I šta ne znači da će prvi takav spot ga odvesti tamo. Možda će treći, možda sedmi, možda nikoji. Da. Ali je provjereno da ovo što si do sad radio vrlo vjerojatno neće. Yeah. Tako da je stvar da ako ti, moraš ne ti ko pitan, ti, nego da, ono, ti kao artist koji god, da u jednom trenu, znaš li koliko smo ovih razgovora vodili? I meni je kao, a zakaj bi ja dao ovo kada... Ali zato jer znaš da je ovo ova. Ili ideš riskirati, ili ideš vidjeti, ili tako, ajde ono, probaj, gled, probaj. Najlakše je srat. Fakat je, najlakše je srat, ništa ne valja, to jasno, ovo ono. To jasno, ali gledaj, isto tako, moj neki savjet, iskreno. Puno puta sam pričao s artistima i čak mislim da si ti bio prisutan u nekim situacijama i to. Pričam s artistom i kažem uloži soma i pa euro u spot. I on kaže, nemam ja te pare. I okej. Okay. Ne, sad, stani. Ja kažem, nemaš. Sad. Da. Okay. Sad čuvaj, ako štediš, štedi imaćeš. Pola godine. Da. Nađi stvar u koju vjeruješ. Da. Misliš da je to. I to. Osmisli, uloži, potrudi se, ovo, probaj. Budi strpljiv, to je isto. Budi strpljiv, buraz. Probaj, nađi ovo ono. Može se, nije da se ne može. Brate, gledaj. Najlakše reći ne mogu. Ima, uvijek ima način, ima, ono, može se. S druge strane, ja se apsolutno slažem s tom. Ba, ovo što sam rekao, ima način, to je uvijek najveća istina način u svemu. Uvijek ima način. Odgovor koji kaže ne mogu i neću,
To je luzerski odgovor. Ali gledaj, ga... sa najgore od svega šta, znaš što mene najviše žicira? Pa pitao sam, ne ide. Okej, ne ide taj, pitaj dalje. Kaže dalje. Vodi dalje. To je to. E ti misliš da meni sve prođe na prvu? Pa nije, ni meni ne prođe. Ne prođe, Borazan. Ali ideš dalje. Ja bih volio, ja bih tako volio. Da možemo otvoreno pričati o nekim stvarima, ali ne možemo radi kamera. Ali ja bih tako možemo, volio. A ne, radi respekta prema drugim ljudima. Ok, objasnit ćeš mi. Da, objasnit ću ti. Ali tipa, evo, već sam skoro otišao predal. Ne, ali pričamo poslije. Ali da. Stvar je samo tipa, Shug Knight recimo spot. Da. Samo stvar organizacije. Jebenje. Je li dobar spot? Je. Stvari organizacije. Nije to preko noći, nije to ovo. Ima masu detalja u svakom tom ovo ono. Ali najveća stvar je, samo da treba pitam. Meni je nevjerojatno kako ljudi ne kuže, ja, ali najgore kad ti može se reći, zato li kaže ne. Pa da. Šta god. Mi smo došli u ne, kužim, veliki, jako, veliki kužim, shout out Fox in a Box Escape Room, gdje smo snimali zato. I meni zatvor. I ja Amazingi. Da, eto. I mi smo došli, ja sam imao scenu u uredu u spotu, ja sam imao scenu u uredu kod sebe doma. I došao sam tamo i žena kaže, daj da ti kad, ajde, dok on postavlja opremu, daj da te prošećem kroz ono. I odvede me u ured nekakav banku i ja rekao, Isuse Bože, jel možemo mi tu snimiti scenu? Pa kad si tu može, zašto ne? Bum, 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 tri scene, jedna scena je trebala biti, tri scene su na, pol spota, majko ti je. Promjena, sve. Znači, ja sam tamo, nema veze, prilagodiš se, brate, prilagodiš se, rasvita, ovo, ono. Treba grist, treba jest, treba razmišljati. Malo, malo, brate, izvan kutije, što je čudno jer je ovo Fox in a Box, ali malo. Kužiš, znači, pa tu, frende, ja sam si smislio u jednom trenu, i evo te, kak bi ja volio neki Cadillac, neki Pontiac, nešto ovo. Možeš. Frende, znaš, najiskrenije. Samo plan. Marketplace. Plan, detalji, sve se može. Facebook Marketplace, našo 3% ponudu, dajem vam ovoliko para za sat vremena. Pa to je to. Dva su pristala od 3. Izabrao sam koji mi je bolji, došao je na kvart, snimili sat vremena, fala, fala, to je to. Platio, to je to. I samo malo se angažirati. Malo se angažirati. Ja isto sad, ja brinem da se angažiram. Ali s neke druge perspektive ja se slabo angažiram. Okej, okay, okej. Okay. Svoj full potencijal. Okay. Ne znam jebate. Mislim, u idealnom svijetu, da. Ti i ja se ne bi trebali tim baviti. Da. Mi bi trebali biti reperi, artisti, MC, šta god radiš na tome. Trebao bi ti platiš čovjeka 10.000 eura, on ti frende riješi spot, sve riješeno. Tu je producent, tu je režiser, tu je snimatelj, karikiram, to je riješeno. Ali mi ne živimo u idealnom svijetu. Mi živimo u Hrvatskoj. Ali ovo moram fakat reći. Znači, jedan jedini jebeni primjer. Kad mi ljudi govore, ne može se i ne može. Smoke Mardeljano, ali fucking Smoke Mardeljano ima brutalne ono sve moguće i preglede i jeben je reper i fakat ono radi tvrde stvari, ne radi komercijalu i fakat mi je jebeni ne osobni uzor, kao po pitanju muzike, ne sviđa mi se na tom osobnom razinu, kužim. Ali mi se sviđa koliko uspije jebeno napraviti ono cijelu priču oko svega ono. Kužim. Kužim. Tako da to mi je uvijek kao, kao onaj u trkama jebote, kad imaš zeca jebote. To je moj zec jebote, kind of ono. Kužim, kužim, kužim. Može se uvijek, znači nikad mi u glavi, može, nikad mi u glavi nije a jadni mi, a ovo ono, ne Buras, ti si u kurcu, tvoja muzika je loša, radiš loše odluke, radiš loše spotove, radiš loše dilove, ti si u kurcu Buras. Nije svijet u kurcu, ti si u kurcu jebote. Mislim, svijet je u kurcu, ali je stvar, je, koliko ćeš se ti prilagoditi. Ali ne mogu ja mijenjati svijet, ne mogu ne, ja, naravno, to je mogu ono ja kolik mijenjati svijet. Ja mogu samo svoju nišu u tome, tako, to je, tako, to je ono kaj sam rekao od početka. Točno ja mislim, ja sam to svakom s kim pričam mlađim koji se ono žali, nemam ovo, nemam ono, nemam sponzora, nemam preglede, nemam. Znam, ali čisti topli primjer, kao ako ne radiš trap danas, ako ne radiš modern, ako ne radiš, pa pogledaj njega jebote kaj radi, pa ima ono jebene, ono, sve ima jebeno. Ono. Kužim. Kužim. Ima još tu par primjera. Ali... Ima. I hvala Bogu da ih ima. Hvala Bogu da ih ima. Ja sam se zakačio za taj primjer. To mi je najzadnji u glavi. Ono, ali... Super, da, super. Mislim... Ali može se, uvijek se može. Naravno nije... da se može. Odgovor nikad nije
ja to ne mogu, ja to ne znam, ja to ovo ono. Ne, buraz, ono, možeš, sam kaj si sakat, ono. Svi su mi sakati na neki svoj način. Je, tak je, jebote. No, fair enough, fakat je, ono. Je, jebote. Fair enough, ovoga. Ništa, ovime si nas sad doveo do jedne prekrasne, najbitnije rubrike. Evo, odmah se sprema. Rubrika Doktor pita! A dok doktor pita, niđe će se zabaviti neću. Evo, dame i gospode, dobrodošli u rubriku Doktor pita. Ovako, imam ja puno pitanja, mada ja bih to ostavio za jednu drugu priliku, ne bih to u podcast, jel... Drugi put, čekaj, bit će sezona 2. Inače, četiri. Peta, ali dobro, peta, četiri. Da. Niko ne zna, bok. Četvrta je sada, da. Peta sezona. Da. Zanimljiva mi je, ja uvijek volim ući u konstruktivne rasprave. Znaš, ne ono, naglasavanja, prepiranja, svađe i to, nego ono. Pa to ne smisla, i zanima me, i onda tako otkrivam neke stvari koje ja možda dovoljno ne istražujem i to, ali evo, kažem, to ćemo ostaviti za neku drugu priliku. Vi imate prejeben ono, hobi, vi toliko tog naučite, ono. O sebi, a i o drugima. Mislim da primarno o sebi bih htio onak. Kako sam rekao na početku podcasta, sad rekao si onda u jednom trenutku da nisi baš bio u toj nekoj grafiti sceni, ali si si dao ime sa Crime One. Da. Ja se sjećam tog vremena, svi, znači, Zippo One. Najpopularniji grafiti Zippo koji... Zippo legenda. Najpopularniji grafiti, odnosno jel, grafiteri koji su bili prije toga, su se u tom jednom vremenskom razlogu svi su dodavali to One. Znaš razlog možda zašto je to bilo? Kao broj jedan, kazan. Ne znam, ja sam to prihvatio kao tak. Aha. Ako znaš odgovor, recimo... Ne znam, ne znam, evo. A ti mene pitaš, da, ne ja znam. Te pitam. Bio si spomenuo... Zato kaj si jedan. Ti si broj jedan. A kao ti si prvi ono, to One. Valjda, to. Ne znam. Jebeno pitanje, ovo je možda najbrutalnijih pitanja. Ono. Znači, na jedno nisam znao odgovor, ne sjećam se koje je pitanje, ali na ovo definitivno nemam pojma kaj bi rekao, ono. Jer nisam u toj smjeru. Vjerojatno je bila neka ono trend, neki da su svi radili, pa ajde, ono. Sad, koje je dublje značenje bilo, toga? Tako je bilo, I'm the one, I'm one. I ako ja sad popišem sebe ko one, nemaš ti nešto ko ja one. Nemam pojma, valjda tak neki džiro. Da, moguće. Ne znam, evo kažem, to smo spomenuli, to je ono što sam rekao da će na kraju podcasta pitati. A drugo, pitanje, baš me ovako zanima, muziku radiš, konstantno radiš, jel? Da, više i dalje, manje, dan, danas, tako, ali, i danas sam radio muziku. To je, ali da li samo to radiš? Radiš u životu još nešto osim muzike, jel? Ne znam baš... Razumiješ pitanje? Da li imaš, ne znam, stalni neki posao od 9 do 5, ono što se kaže i to, jel? Ili stvarno isključivo živiš od muzike? Boja sam se tog pitanja. Radim svašta. Šta god. Dobro. Ne mogu ti tu nešto pametno reći, onak. Hvatam se za grane spasa, ono. Radim šta god mogu. I treba. I šta god ima smisla i profita. To radim. Šta god nema smisla i nema profita, to ne radim. To fuck off. Dobro, jesi li kreativan u još nečemu, kao što si u muzici kreativan ili... Ja jako sam dobar gamer, jebote. Znam dobro gamat, jebote. Bio sam na Doti u natjecanju, bili smo drugi. Dobio sam 100 kuna. Ja sam bio drugi, ono, fuck that shit, but 100 kuna je 100 kuna. Apsolutno. Ko može reći da od igrica dobio, ono, na natjecanju bio drugi, ono. Kazna, fuck that shit, but ono. Lijepo. Evo. Šta bi još, ne znam, studentski poslovi, neću o tom pričati, to je reperirano. Okay. Pa zakaj, pa kaj pa radiš i guraš evo, da kaj pa nema tu niš, ono. Loše u tome, kaj? Ne, jesu kamere još. Jesu. Brate, studentski posao... Da, studentski poslovi, da, to radim. Niši kamere. I radim. I dobro, radiš, jebote, da.
Sve radim, šta god. Snalaziš se. Da, snalazim se. Gdje god ima kinte, tam sam. Tako da, ono... Magistar sociologije, ako me trebate, tu sam. Sve ću vam objasniti i bit ćemo najbolja firma ikad. U to sam siguran. Kao što sam u repu siguran, tako sam i u firmi. Hvala vam. I to bi bilo sve u rubrici Doktor Pita za ovaj podcast. Ode sve u vražu mater, čekaj, iskopčalo mi se. Samo popali mobil. Jel imamo zadnju neku semu? Dobro je, radi sve. To bi bilo sve u rubrici Doktor Pita za ovaj podcast. Vidimo se u sljedećem podcastu. Hvala lijepo. Matija. Hvala Velimire. Dok ste vi eto lijepo tak pričali o tome, ja sam uspio pojest nešto i dobit se malo ovoga, eto, bolesti ima naočale nekakve, valjda. To je Batman. Aha, ok. Kako me povuko sad za ovim Batman za jezik. Najčešće nakon ove prekrasne rubrike ide naše slavno, respektabilno i jedino skriptirano pitanje koje imamo, a to je end game našeg mladog bolesti. Nemam pojma, onak. Ne znam jebote, onak. Želim postati besmrtan i onda umrijeti na silu, ono. Zajebam se. Ne znam jebote, onak, raditi muziku koju želim, da to bude respektabilno s druge strane, da kind of mogu živjeti od tog, to bi bilo optimalno, ne tražim vile, ne tražim ništa, želim si platiti tvoju fucking rentu u svom šugavom jebenom stanu, da mogu si kupiti za hranu, da ne umrem od gladi, jer iako ono, sam fucking ono, propali demon, moram jest. I onak, svi kužu to, ne znam kada kažem više. Znači, želim minimum. Ništa ne tražim puno, želim minimum. Okej. Inače ovoga, volim ne, jebi se s tistom, jebeš rakiju, ali vodka je zlo. Okej, okay, da završim, ja? Možeš. Da mogu reći, hvala, da. Ovoga... Kao da sam ja, jebete. Dobro, kaj, sorry. Kaj si? Kao da sam ja, vodite. No. Da. Ovo zrežite sve. Ne, nema rezanja. Znam da nema rezanja, zato se onak... Jel ima možda u nekoj, ne znam... madagaskarskoj ideologiji kobalt kao neko... Madagaskarskoj ideologiji? Pa da, ne znam nešto, kao da je kobalt neki kao ono džin koji remeti umove ljudima i to. Ne, jesu ovo faka zadnje reči, ono? Ne. Bio sam 2 godine u masonima, shut out, gotovo. Uglavnom, htio sam reći da nakon endgame-a najčešće ide da ti u svoje doktorovo ime želimo sreću, ali ne znam, neko si minimum... Ti si svoju sreću odlučio, uzeti u svoje ruke. Rekao si da želiš minimum, valjda ovoga, evo, želimo ti sreću da malo iznad minimuma to bude ovoga... Okej. Okay. Ovoga. Ako svi prijatelji voli staviti ovu bocu ispred sebe, voli, između voli. Sebe i kamere, da sama glava iznad boca vidi. A ne znam ja gdje to ide. Uglavnom, doktore, ne ti, ne gore, bolest, nemoj, aj please, nemoj na kauč, aj stavi gore na stol, da. Ovoga, želimo ti sreću sa svim, hvala ti na gostovanju. Čekaj, ti si pričao da bi se nosio sa mnom, ali ponaši se kao dijete od 12 godina, brate, nakon 4 čaše ne možeš normalno funkcionirati, ona. Volim se zabavljati. Ozbiljno? Da. Ok. Sretno ti u svemu, hvala ti što si došao, cijenimo to, evo šape.
Hvala ti, brate. Bio je ovo još jedan Real Talk podcast, kan doktor Oga, bolest u kući. Evo ovi znakovi ovoga koje čovjek pokaže. To ti je za tjeranje, džavo. Ne za prezivanje, to ti je za tjeranje. Thank you. Hvala ljudi, vidimo se u novoj epizodi. Hvala vam što ste nas gledali. Vidimo se, ljubimo vas u oko.